Ćao, dobrodošli u još jednu epizodu Insert Coin podcasta. U ovom podcastu pokušavamo da otkrijemo šta je sve potrebno da se jedna video igra napravi, objavi i da postane uspešna. Pratite nas na našem YouTube kanalu, a za sve one koji žele da slušaju Insert Coin podcast dok voze bicikl, dok treniraju, dok peru suđe ili šta god drugo da rade, možete nas slušati na audio platformama. Svi linkovi su naravno u opisu ove epizode, a za one koji žele da nas podrže, otvorili smo Patreon nalog. Na taj način možete nas podržiti mesečnim donacima i da dobijete neke benefite koji dolaze u tim tirovima koje smo definisali. Također, ko želi da nam pruži podršku kroz jednokratne novčane donacije, to može da uradi putem PayPala. Kao što vidite, i od početka ovog video serijala Insert Coina imamo super partnere. U pitanju je Dogma Brewery, znači pivara, craft piva, i oni učestvuju u našem podcastu sa fantastičnim hoptopod pivom, u pitanju IPA, i naravno tu je Dečko Car, carska kompanija, super majice, odličan dizajn, posetite ih na sajtu dečkocar.com ili idite do njihovog shopa u Gračaničkoj broj 16. Uživajte! Danas je sa nama moj stari drugar, Peđa Rusić, visual artist. Visual artist. Sve što je vizualno, to pravim. To. Mislim da je najbolje da se on sam predstavi. Ćao. Ćao, Aleko. baš smo sad malo pre ono kao se dotakli te teme. Kako da pokušaš da prezentuješ sebe kada u neku ruku jesam kao jack of all trades, ali to nekako ono kao sam skapirao da je dosta je čudna ta linija, znaš, ono kao da li treba da znaš kao svaku stvar? Ili, znaš, kao da li je dobro da kad si na početku nekako kao ej, probat ću ovo da radim. Ali, ono što nekako, barem kod mene nekako ono, sam imao tu možda privilegiju da nekako sam se fokusirao na jednu stvar prvo i bio sam za ono hoću da masterujem to. A to je nekako bio icon design. Tako da ja tehnički gledano i dalje mogu da labelujem sebe kao icon designer. Znači, ono to su kao ikonice za aplikacije. Tako je, za razne svrhe, znaš, ono kao što... Za kastomizaciju, pretpostavljam. Pa, to su prvi početci, da. Znači, ono kao, ako bi sad kao išao možda ono kao, ne znam, hronološki kao da idemo, ono, back in time. tipa 2007. sam možda krenuo da kao izbacujem na DeviantArt ono prve te neke ono kao oficijalne ikonice, a nekako pre toga nekih ono 2-3 godine sam stalno ovako sam pravio, customizovo, nekako ono kao prvi moj lični ono kao ono nekako kako nazovem to ono kao kako na srpskom kažem kad me nešto dotaklo ili dodirnulo ono kao inspiracija. Pa da kažemo, u suštini, Buruz moj Ivan, znaš ga, stariji brat, i njegova ekipa je blejala na tom forumu u Aquasoft, koji se zvao. A tu je fora u Aquasoftu, su nekako, znači svi ljudi koji su završili u Apple-u, koji su završili kao ono, CEO-vi svih ovih velikih ono, start-upa, firmi ili šta god, svi su nekako bili u tom Aquasoftu. No, to su nekako ono, početci svih ti nekih ono, kao baš brda interesantnih ljudi koje je Apple bukvalno u nekom trenutku samo pokupio sve te ljudi, to na njih je ono kao radilo. Izvinite, samo shvatim, Aquasoft je forum neki? Forum bio. Da. Sumnjam da postoji. Možda postoji neki ono kao mirror svega toga, ali ono kao mrtav je to forum. To baš je davno. Znači to su ono 2005. 6. ili da, tako neke. Ono baš ima dosta godina. Sasvim, tu sam nekako, dosta sam se više približio tom momentu customizovanju Windowsa. I to mi je nekako ono kao možda prva kao, prvi vid zabave na kompu. Znaš, ono, kao šta ljudi pretežu da rade na kompu, igraju igre ili takve neke stvari. Ja jesam, naravno, igrao sam igre. Naravno. Ali, ovo mi je bilo nekako kao prva smislena stvar, a to je da ukrasiš ovaj prostor u kom blejiš. Znaš, ono, kao da zameniš sve ikonice, da onda kao skapiraš kako da edituješ taskbarove i kako da pristupiš ono kao GUI formama i ostalim glupostima, da možda kompletno promeniš Windows da liči na macOS. I to, to je fora sa Aquasoftom, jer nekako ono kao Agua, kao ono direkcija, stil, ono to je sad tipa, ne znam, macOS, možda ono Jaguar ili Panther, ili baš oni materi OS-ovi,
I ceo taj ono Agua stil je nekako baš bio, baš je bio inspirativan nekako, ono kao nekako želeo si da ga, znaš, i onda kad imaš Windows ono XP ili 95 i nekako kao, a što izgleda toliko interesantnije, znaš, ono kao pogledaš ove ikonice, ono kao trash ili tako neke ono kao basic stvari su na me koje su stvarno izgledale nerealno dobro, ono kao kad skapiraš iza ko su ti ljudi, kako su razmišljali, šta je ono bio mindset iza svega toga, skapiraš da tu baš ima kao dosta, dosta interesantnih stvari. I nekako te ikonice su mi se ono kao svidele da, da ja sam ono tu čačka menjam i onda kao i možda kao krenem da pravim i onda nekako odatle je slučajno krenula ta neka moja ono kao karijera, kao da kažemo prva ono kao, pa da, prvi početak jeste bio baš taj icon design. 2007. sam da bio na DeviantArtu krenuo da kačim sve te stvari. I nekako ono kao kačio ono par tih nekih ono kao, mislim sad naš ono sad kad to gledam, bože moj, to je sve džubre ono kao da, očajno, pa ali kao, hej, imao si, ne znam, 15 godina, 16 godina, ne znam koliko sam imao, ono kao, znam da sam baš sam bio ono mladi klinac. Ali, dve godine nekako nakon toga me usrao taj prvi veliki posao za Smashing Magazine. Ako možda znaš, ono kao ljudi se čuju kada to je jedan od tih ono kao sad trenutno sigurno i dalje najpopularnijih ono online design, sve vezano za design tech ili šta god, ono online časopis. Mislim da imam jedan komad da sam tipu u Londonu negde kupio. Ne, to je samo online, to je samo online. Znači, okay. Znači nikad onda nije. Onda nešto ovo je bilo neki. Ne uopšte ovo nije naše, znači ovo ono, mislim, ne znamo dakle je Vitaly Friedman, jebote, ono kao to. Ja si siguran da nije bilo print forma tog? Nikad nije, nije bilo. Ne, pa to i dalje okay, kao koliko? Site, ono, blog, ono, da kažemo, ono. Ali dosta veliki, dosta popularan. I tu, nekim čudnim slučajem, baš taj Vitaly Friedman koji je ono, jedan od tih, ono, kao valjda kreator, ono, kao samog sajta, koji je bio iz fazona da sredne vreme pravi taj freeware za ljudi. Znači, platiš nekog kreatora, napravi mi taj neki ono kao asset pack, da li su ikonice, wallpaper ili šta god, i da čitaoci mogu da skine sve to ono kao for free. Ali kao naravno ti uvek ono kao platiš sve te ljude da, kao za commission najobičniji. Da. I tu sam pravio taj baš neki ono kao prvi icon set, ono web developer se zvao, da bukvalno on imaš, ne znam, ikonicu za blog, za RSS, za mail, za usera, za ovo i znaš ono kao, mislim, fan je i dan danas ću negde slučajno na nekom možda kineskom sajtu ili tako nešto ću naći dalje neku tih ikonica. Znači to je ono 2009. 2010. otprilike ono kad je taj set ono izašao, ali da, fascinantno mi je dan danas ono da slučajno mogu da nabasam na tako neku ono kao ikonicu koju dalje ljudi kao koriste za RSS ili tako nešto za svoj blog, ono kao cvarski. Ono, presmešno. I da, i to mi je taj ono kao baš kao prvi nekih ono kao veliki posao, jer do tad šta sam radio, ne znam, to su bile stvari tipa kao Troublemaker, to je neki naš lokalni bio portal, pravio, ne znam, postere za koncerte i takve neke ono male glupe stvari, znaš, nekako sve je to nekako bilo, eksperimentišem, ne znam ni sam iskreno u kom smeru ću da idem, znaš, jer nekako ono... Dobro, igraš se, da. Tako igraš se, znaš, jer ono kao mlad sam, sva sreća ne moram da razmišljam ono, o životu, težini, računima, da, egzistenciji i ostalim stvarima, kao živim sa roditeljima i sa bratom, znaš, kao nije mi... Imao sam to lufta, ono, kao da sam jednostavno mogu da priuštim sebi da se igram i da se zezam i da nekako eksperimentišem. I onda nekako nakon tog posla, jer jebi ga, znaš, ono kao popularna je stvar, mnogo ljudi je to videlo i ja odjednom sad ovako ono kao jel imaš cifru koliko je recimo ljudi to preuzelo ili postoji neka statistika? Tipa ono sigurno preko 100 i nešto hiljada, ono da, kao, da, znaš. Cool. Jer nekako ja gledam ono kao i dan danas kad pogledam te neke možda moje popularnije ikonice, to definitivno prelazi ono preko 500 hiljada downloadova ili tako nešto. Ja gledam tipa ono kao unique mi je Finder replacement ikonica, to znam da sam sigurno prešao neki 700 nešto hiljada downloadova, ako bi skupio downloadove i sa mog sajta, i sa Dribbla, i sa DeviantArta, znaš, ono, kao, skupi se, ono, kao, jednostavno, ima, uvek će neko biti svoj zona, hej, ovo izgleda cool, i kao, nije teško zameniti, znaš, kao, što da ne, nekako, no. Ono. Da, ja sam bio zaluđen za Win Customization, znam, svaki put kad instaliram Windows, ono, mora da prva stvar je, tvoje, da, nekako, prva stvar je Win Win Custom Folder, tako se zvao, tako je, i onda to su ikonice, čuda, ne, optimizacija. Znaš, ono, mislim, pa ima, daš neki lični pečat u tom operativnom sistemu koji izgleda okej, okay, ali ti kad pogledaš kako izgleda sve to na Macu, fazonu si, brate. Upravo što si rekao,
To će da izgleda bolje. Tako je. Ono što mi je najbliže svemu tome jeste tuning styling. Oni likovi što puče kola. Zar ne? Pa jeste, da. Jer nekako ja sam ono složio kao i na to kuklinac. I na to sam se isto ložio, znaš, ono kao da gledam ljudi šta rade ono od svojih kola. Kakav je to auto koga nisi customizovao? Ti dodaješ tačno onaj svoj pinch of ono, salt da, and everything nice i šta god, znaš. Ono kao i nekako kad vidiš to, kad od neke stock stvari neko pokuša da napravi tu nešto kompletno drugačije, interesantnije, neko mislim da ta kultura ono kao se samo transcendovala isto i u ovom digitalnoj formi. Da naš, ono kao, posebno kada postaneš nekako kolekcionar, kada ono kao skupljaš ikonice, skupljaš Winamp skinove, skupljaš te određene stvari, pa zar ne, naš, ono kao, seti se svih mogućih skinova. Menio sam dva, tri puta dnevno. Tako je, zašto jednostavno toliko je bilo toga i toliko ljudi je nekako ono aktivno dodavalo i dodavalo i dodavalo na ceo te neke ono kao landscape, ono svih tih stvari i nekako je cela poenta bila da nađeš tu novu stvar koju niko nema. Zar ne, znaš, jer nekako ono kao, barem u mom smislu, ono, to su iz moje neke perspektive, kako je to bilo, jer sam baš bio kolekcionar. I onda smo imali, znaš, ono, te aplikacije protiv koji si mogao da lepo kolekcioniraš sve te stvari. Postoje Candy Bar, to je, kako se zove, Panic kompanija. Da, Candy Bar se zvala aplikacija, gde bukvalno ono kao su napravili kompletan način kako možeš da pakuješ ikonice. I onako, bukvalno su imali svoj file format, kao iContainer. I onda ti u iContaineru možeš da imaš ono kao preview, možeš da imaš ono sve moguće dimenzije i ostale stvari, da možeš sve to nekako lepo unutar aplikacije, da imaš lep library view kroz sve te stvari, da sortiraš po artistu, godini, razumeš? Znači kao iTunes. Znači bukvalno je, ba realno i iTunes je sigurno bila glavna inspiracija za takve neke stvari, da. Kao kako sve ove artiste, albume i ostale stvari da spakujem, a kao ikonice. Da, je nekako skroz da, tvoje bi biblioteka, ono. Neočekivana stvar, nekako, ono, kao... A dobro, tad su bile one aplikacije, tipa, ono, kao Books ili tako nešto, da bi mogao da storuješ filmove, serije ili ostale stvari. To je baš isto za Mac, evo, te bilo. To mislim da je skrepovano do već dobru deceniju, da mislim da ne postoji, ono, kao Books, kao app, jer je, ne, Shelves, se ne mogu da se setim, ali cijela poenta je bila u policama. Aha. Ti si bukvalno imao police i bukvalno si mogao da dodaješ, ono, iteme. I tipa kao, bukvalno ako je ono DVD ili tako nešto, ono si morao da biraš kakav keć će da bude. Znaš, kao da li je DVD, da li je CD, da li je ovo, i ono si bukvalno mogao da brauzuješ kroz te kao neke svoje kolekcije, a kao, to je samo bukvalno bilo digitalni library od možda fizičkih stvari koje već posjeduješ. I da si u isto vreme mogao, pa da kažemo, znaš, ono kao, a lepo ti izgleda, znaš, ono kao, nećeš da gledaš ovde, nego kao, gledat ću ovde da vidim šta imam ili nemam, znaš. A posebno ono doba kada ono, pošto živimo gde živimo, ono, piraterije, kad smo svi imali one velike kejsove za CD, što imaš 300 ili koliko već, znaš, i kad si imao te stvari, nekako ćeš baš da sad listaš kroz sve to, ne, brate, sve ima lepo svoj label i broj i ostale stvari, znam koja je strana, i to onda stavim u notu ako sam dodao već neku stvar, ono. Mnogo mi je interesantno, sve te neke aplikacije koje su nekako, mislim, i sistemi, nekako ono, kako da bolje spakuješ stvari, to dosta puta, na primjer, kada predajem nekako ono kao user experience ili tako neke stvari. Fantastično mi je koliko su to najbolje osnove, jer nekako ono ti, ako koristiš alate za bolje pakovanje stvari, ti na taj način možeš sigurno bolje da skapiraš bilo koji sistem kako možeš da funkcioniš, jer ti konstantno praviš nove sisteme, praviš svoj sistem ili šta god. I onda baš nekako, što se tiče toga ono kao UX momenta, mislim bi tu bilo nekako ono kao interesantno te paralele koje mogu da pronađem kroz sve te neke matore, proizvode koje ono, ili ih nema ili jednostavno nije više to toliko popularno na taj način. Da, ali ti si suštinski bio UI, pa, UX designer. Ali ne. Kroz taj customization. Tako je, to je fora. Kroz taj customization sam nekako mnogo lakše mogao da se uđem u taj neki segway. Jer si već ti imao si senzibilitet šta je... Tako je, ali kompletno pasivno. Znači nije bilo... Da, nisi gađao da to bude. Tako je, nisam gađao da ću da krenem da radim sajtove, da ću krenem da radim aplikacije, da ću krenem da radim ono web appove, sisteme, fintech proizvodi ili šta god. Nekako ono kao, samo su mi bile te ikonice. Organski si otišao to, bukvalno. Slučajno. Da. A sad, zašto sam otišao? Jer ono kao to, prvi moment je kad skapiraš kako industrije se dižu i nestaju, otprilike, ono kao. Jer sad, na primjer, naš ono kao tužna priča vezana nekako za icon design jeste da je to senka od onoga što je otprilike bilo.
bukvalno našao ono kako je nekako izgledao ono kao moj život kao ono kao gotivan icon dizajner, posebno kad sam nekako progresovao, znaš, da sam imao sam neku popularnost, imao sam isto neki fanbase i takve neke stvari, da. Mnogo lakše sam dolazio do klijenata i tih nekih stvari, posebno Twitter kad se nekako ono OG Twitter, ne ovo sad ovo ne znam šta je, samo me tera na depresiju, ono kao ovaj sad Hidra, Twitter, ono kao nekadašnji OG Twitter gde je nekako sve bilo cool i strava i samo su cool ljudi nekako tu blejali. Baš je bilo fantastično za poslove da ti ono kao bukvalno, ne znam, u jedno popodne samo kažeš, hej, imam slobodnu luftu da radim neke ikonice. Pretežno su, mislim, skoro uvek su bile za aplikacije. Znaš, pošto tad App Store kreće baš ono kao mnogo, mnogo jako da ono kao da se gura i kao uvek ti treba gotivan logo slash ikonica. Nekako kao nema ti smisla da imaš i logo i ikonicu i onda nekako fora da imaš jednu tu stvar. I onda ti tehnički kada prezentuješ svoju firmu ili proizvod, uvek bi bila ta ikonica kao main stvar. I onda ti nekako imaš dupli posao da praviš i logo i samo ikonicu koja će biti displejovana i na različitim device-ovima i na website-u i na ovom i na ovome. I onda nekako usability svega toga je onda mnogo, mnogo interesantniji. Jer ti si u ovom formatu. Znači, ne postoji ovakva ikonica, ne postoji, razumeš, znaš, znači, uvek će biti square. I onda je to jako, jako interesantno, jer kao unutar te limitacije koliko zapravo ti slobode imaš. I to jeste ono fore, jer kao ima mnogo tu slobode, znaš, ono kao posebno ako dodaš, znaš, ono neku drugu sa iOS-om, znaš, kao dodaš frame-ove i onda skapiraš da možda imaš 3D perspektivu i onda 3D ikonice, ono kao kreću da isto ono ulaze i takve neke stvari. Šta sam pričao? Ništa, pa ne, o početcima, znači da, okej, okay, DeviantArt i ostalo, nego da li si za pivo? E da, jesam za pivo. Šta smo rekli? IPA. Kad smo kod sponzora, naravno, da, Kopto Podić, Dečko Car ima jednu majicu za tebe. Ne verujem, stvari, možda će ti biti dobra veličina, ne znam. Pogledaj, sad sam smršao, pa valjda može. Da, pogledaj, baci pogled, ako ne valja veličine, menjat ćemo, ne znam da li baš ta isti dizajn možemo da bodemo, zavisi kako je situacija na sajtu, ali svakako ćemo da, živeo, da to nekako izmenađujemo. Da. Dobro je. Ma, realno sam... To je dobro. Ne, baš je dobro. Baš je nekako ono kao... Baš malo prema pričam. Mnogo sam smanjio sa alkoholom i ti nekim stvarima. Generalno, baš je retko tipa da uzem pivo, ali kao ako bi uzao nešto, bukvalno bi radi uzao ovako neki trip. Da. A nekako tu gledam sa ovim ono kao craft momentima ili šta god, stvarno mislim da taj dobar dizajn mnogo radi. Jer, znaš, ono kao, dobar jeste ukus, ali nekako... Mislim da je drugačije, da nekako ono kao da nije... Pa da, ne možda napriš ono label koji je ono... Nije samo ukus, jer to na pivo imaju pivo, sličan ukus, šta, zar ne, znaš, ono kao pa. Nekako, baš je retko da nađeš da ima toliko unikatan ukus, baš je retko, ja ne znam šta je to otprilike, znaš, osim ako dodaješ ono spice-eve ili tako neke eksperimentacije, da ti sad već, to više možda nije ni pivo, to je sad već ono hibrid, piti boga čega, ono kao, znaš, na primjer, jedino što ono kao, iskreno kao gotivim sredno na vreme da furam s ove medovače. Jer tu ono kao bude, ono, ne znam, jabuka, cime, onaj kurac i onda kao nekako kao kraft medovače nekako odjedno postaje od prilike. Kastomajzovana, vred. Da, tako da ovo mi je skroz seksi, tako jednom unikad. Ono. Dobro, ništa, znači ti si rokao si Icon Design tako i krenuo si da dobiješ poslove zahvaljujući tvojim radovima, koji su bili okačeni u raznim sajtovima. A to je sad fora, znači to je sve bio freeware, znači ništa od toga nikad nije bilo paid varijanta i niko nikad nije furao da ima smisla da ti kao naplaćuješ za taj freeware. Da. Jer freeware je freeware, znaš, ono kao što open source je open source, ovo su nekako baš kao... Baš je nekako bilo glupo da ti sad budeš taj jedan lik, ono koji će kao... Niko nije hteo da radi. Mali community, generalno, ljudi koji to buđe. Ne bi se složio, baš je bio huge community. Znači ja samo gledam... Pa ne, ako pogledaš neke druge mainstream stvari, znaš, nije ona igra koja se prodaje... Ne, ako gledaš samo DeviantArt, znači ono kao u tom celom periodu, to su nerealni brojevi. Znači svaki taj community imao 500.000 članova, plus. Postali su ono kao dedicated sajtovi, ono kao koji bi bili samo za te stvari. Znači, postojale... Velika subkultura. Baš je postojala velika subkultura. Naš ono Mac Themes, milion drugih tih nekih ono kao mini sajtova, mini foruma, većih foruma,
plus onda kao DeviantArt koji nekako tu bio možda najveći. I dan danas za customizing, ako odeš na DeviantArt, naći ćeš brda stvari u customizing kategorijama. Da. Znači i dan danas ljudi prave kako će ti izgledati ono kao status ikonica za Rocket Dock, ono kao takve neke stvari kad se upali ono aplikacija, znaš, ono i dalje. Pa brate, wallpaper je, mislim, Ma kak to, za wallpaper je naravno, znaš, ono, bože, svašta. Ludilo, ali mislim, a ne, ali baš ono pričamo o ovim nišama, da. Znači ono kao baš onako hiper niša, tipa ono kao open shell, ono kao da ceo, kako se zove, start menu, možeš da customizuješ i da menjaš, i onda tu ono kao i dan danas ima neki novi ljudi koji će da napravi da izgleda to sve kompletno drugačije. Mislim, znaš, nekako ono, žao mi je što nemamo Jamie pull up, ono, da mogu da, ti Jamie pokažem up, neke, da, ikonice, da. Neke ono pizdarije, ali realno to bi baš bilo možda da jaju, neko truku ti imaš neki TV ili nešto, a da se to vidi na, nekako na sceni ili šta. Ja razmišljam o tome, ova prostorija nije dovoljno velika, mislim, mogu bi da stavim ovdje screen. A ne, ali ne mora, ne, ali ti dalje taj digitalni output možeš možda dobro, da ubaciš. Dobro, ne, to može, da, to može sa kompa, da. Znaš, da. Mislim da sigurno može, nego nekako, može, mislim, jer kao kapiram da ti kad staviš one linkove dole u deskripciji, mislim da bi baš nekako značilo da sad ljudi mogu da vide šta je to o čemu se kao priča. Jeste, razmišljao sam o tome, pošto ja sam nešto na YouTube-u pravio neke, to jest, mislim, to realno nikad nije objavio neke review-e, to jest duboka analiza, ne znam, The Last Jedi-a, sedme epizode, osme sezone, Game of Thrones, znači, kad je nešto mnogo loše, kad mene potakne da krenem. Da, potrošim dane i dane, da, pričali smo o tome. I to je onda to bukvalno, kad pričaš o nekom, ovo, o tome se radi. To. E sad, u ovoj formi pitanje, znaš, diskutabilno, pošto ovo ide i na audio. E, da, jeste, to je uvijek ono teško. Mislim, gledaj, to može da se odvoji. Ti uvijek možda kažeš da ono kao, ej, jebi ga audio listeners, šta vam kažem, pogledajte na YouTube-u, znaš, tako da kao, pa jeste, nije da, ni to loše. Ili objasniš, pa ne, postoje linkovi dole. Uvijek će ljudi da objasne, da, i kažeš, hej, ima link, ono, sigurno ispod. To. Nego, gledam ono kao, ako, znaš, ima ljudi koji, ja, na primjer, sigurno preferiram da gledam video, iz nekog razloga. Jer imam, znaš, ono, više monitor, uvek ako će mi ići neki podcast ili nešto, preferiram da je video. Znaš, ako kao isto, neko kaže, da. Hej, sad obrati pažnju na ovo, ja ću da pokažem ovu stvar, okej, ja ću da se okrenem i vidjet ću to šta tako je. Tako kad je audio, previše puta se zonautujem. Imam osjećaj da to se više pretvara u neki ASMR moment, da ono kao možda ni ne čuješ ili čuješ svaku petu stvar. Da, ja kad radim... Osim ako radiš druge stvari. Ja ono ne mogu slušati podcaste kad radim nešto, recimo kad radim lupom u Excelu nešto. Jer ispratiš sve, ono kao... Mogu kad radim u Photoshopu, u Illustratoru, kad crtam nešto, to je cool. Tipo, kao kad radim video montažu, ne može, moram slušam zvuk. Tako je, moram, i onda, onda kad nešto pišem, smisleno, neki tekst... Jako je teško da sad slušaš ono kao druge reči i kao da ometa me, a i ako se super dobro fokusiram... Da, nema šans. I onda neću čuti šta priča podcast. I onda ta audio mi je u stvari, audio podcaste slušam da popunim ono smor vreme. Da. Peške, od, jeste, od neću posla slušam do kuće, muziku. Pošta, radnja, maksi, jeste. Pranje sudova, znaš, ne vežbam, trebao bih da vežbam, tad, razumeš? No, super je stvar, jer ja danas nemam problem da uzmem i da operem sudima, da nisam kad smo se vratili s mora pravo sudu, uopšte ubići me žena, realno. Da, pomoć. ali... baš kao... ali to mi je odličan moment, zato ne slušam podcaste, ne stižem zašto ne operem sudu. Znači, brate, pa kao kvaka 22. Ali to su ti neki momenti koji su mi super, ali ipak ja gotovim da imam video, pa kad lupam Joe Rogan, kaže Jamie pa Pull Out, pogledaš, i onda kao, slučajno ćemo svi da se okrenemo. Pogledaš kao... te 20 sekundi, pola minuta tako i je, nastaviš. I nastavimo dalje. Tako. Mislim, nekako uvijek konverzacija, znaš kao, evo, sad blejemo i kao neko izvadi fon, ja i pogledaj, i znaš, šo, i odjednom tu je fokus, znaš, tako da... I napravi se YouTube žurka, ono, odmah. Ali, sve svemu, šta god da sam pričao, pre ovog momenta... Pa dobro, mislim, otišli smo malo dalje u, u priču o to, o kustomizaciji i ostalo. Ti prvi poslovi, šta su bili? U kom momentu si krenuo da zarađuješ lovu? E da, to sam stvari teo da pričam, da. Znači, ili hobija nekako kako je nastalo, znači, bukvalno na Twitteru kao za neko popodne i kao, ej, samo kažem, trenutno sam slobodan i bukvalno... U tom trenutku sigurno bi imao 5 do 7 ono kao već ono poslova, od depozita ja uzmem već ono 50%, ja sam zaradio par hiljada evra, ni zašto. Bukvalno. Zašto jedna generalna ikonica, ako idemo ono kao low price, tipa $1,250 bi otprilike. Mislim bilo. Da to je njima biznis proizvod, znači to nije šala. Naravno, znaš, mislim kao što logo bi trebao da bude možda malo više, znaš, znači ovo je isti
u sličnom je domenu kao logo. Stilizovani logo možda. Ali moraš da razmišljaš o načinu kako se plejsuje i kako će se videti. Jer znaš, na primjer, ti ono kao kad razmišljaš App Store, aha, znači određena platforma, ljudi kada brauzuju, kad scrolluju, jako je bitno da i privuče pažnju. Što znači, onda moraš da radiš određene tehnike, znaš, ono kao ti ako sad praviš konkurenciju za još jedan calendar app ili za još jednu aplikaciju koja radi milion sličnih stvari, ali jednostavno, znaš, ono kao, ono, nijanse su tu, ono kao za razlike. Ali ti kroz prezentaciju, kroz branding, kroz tu ikonicu, takve neke stvari, ti možda potencijalno možeš da izvučeš nešto još više. Jer, znaš, ono kao, posebno ako ubaciš tipa ono kao tu neku dubinu, taj neki ono kao skeomorfik ili šta god, pa da. No. Nekako sa tim stvarima definitivno možeš da pokušaš da, mislim, ako ništa, to smo sigurno svi ono pokušavali da, kako da ti privučem pažnju, znaš, i ono kao razne te neke tehnike i ostale stvari su se dešavale. Ali da, definitivno mi je to bio tipa kao, baš mi je bio jedini izvor, nisam ništa drugo radio sem ikonica baš dosta dugo. Dok se nije desilo taj mali ono kao mali switch. Pošto sada se nekako ono koji ispostavilo. Znači, to na tih developera koji bi radili aplikacije za App Store i šta god, mnogo njih ne bi imalo para. Zar ne? Jer kao, znaš, ono, kao je sad svaki dev ima para ljudi, da za ikonicu ovoliko, za dizajn ovoliko, za ovo, za ovo, a kao sve znam da iskodiram, male aplikacije. I onda tu nekako ono kao Apple, kako je možda kad skapirao, i tad se dešava on je ceo ono kao boom sa tim minimal i sa flat, ono kao sad. Doduše više minimal, nije baš odmah postalo flat. Ali je cijela poenta da je baš ubilo celu poentu te dubine. Tog nekog ono kao možda real designer, kao šta smo mi pokušavali. Smo pokušavali da mimikujemo sve što vidimo. Znaš, ali da, znaš, kao što na primjer imaš u ovom mixetu i takve neke stvari. Da. Taj ono kao osjećaj dugmeta, znaš, ono kao da svaki button u interfejsu da ima, da na osnovu svetla, da na osnovu teksture, da ti možeš da jednostavno šalješ sve moguće impulse kao kad si u kolima kada pritisneš određenu stvar, koji je klik, kolika je dubina. Zar ne, znaš, sve te neke sitne stvari si ti mogao kroz ono, default state, press state, da li ima zvuk, da li nema zvuk, da, znaš, ono, kao sve te neke sitni impulsi kroz sami interfejs i onda te ikonice i sve te neke vizuale. Meni je žao što je to uvek nekako ono, po meni naravno ću uvek ono žaliti za tim nekim ono danima da su i aplikacije određene stvari izgledale mnogo interesantno. Znači, neću kažem bolje. Bolje je baš diskutabilan termin. Ukusa, da. Ali mnogo interesantnije. Znaš, nekako ono kao, znaš ono kada vidiš matore stere od tipa ono, za ploče ili tako nešto. Da. Kako ono izgleda? Znaš, da, ono, kao dizajn je tu, wow, da. Tu možda si izgubiš u svakom dialu, u svakom ono kao presjeku, kako je odvojio. Da li je preterano dizajniran ili je sveden, minimalan, da, znači ima si sve ono. Ali kad vidiš tako neku stvar i kad vidiš da je to dobro, to ti privlači pažnju. I nekako ono kao, to je bio neki mindset možda da kažemo, znaš, ono kao ako radiš skeomorfik, jer to tako se ono kao nekako ja sad nazvao, ja bi tu moje neko mišljenje da bi nekako dizajn trebao da se plejsuje na ono kao real, minimal i flat. Jer kao real, mimikujemo šta vidimo, da, znaš, da. Znači skeomorfik fine može, ali po meni nekako uvek sam mislio da je to cijela poenta da, znaš, na primjer, ono kao kad sam prvi put skapirao kaustike kroz staklo, kostix, znači aha, ova stvar, ono da. Kao svetlo kako prolazi kroz i kad sam skapirao kako ja mogu da crtam ove stvari da bi nekako dodao na tom efektu i onda sam to, na primjer, ubacio u poker aplikaciju, da sam crtao čašu tipa brandija. I onda kao skapirao kako da ovo izgleda još življe kada ti si ono kao na tabletu i kad vidiš cijel taj interfejs, taj stol, taj felt, da možeš nekako da osjetiš ono sve te materijale. I kad dodaš te neke sitne stvari, bože moj, to izgleda toliko bolje nego da, iskoči, da nema te iskoči, stvari. Da. Znaš, nekako kad si tu i kad ono dodaš te zvukove i taj ono ambientalni trip ono svih tih stvari, mislim ono kao tu ono kao dobar game design zapravo šta jeste to iskustvo. Znaš, ono da. Kao, i onda nekako tu ono što mi je barem drago je što kroz gaming to i dalje možda postoji. To mi je jedino nekako ono kao nada. Da svi te neke matora pravila koji su nekako bile kroz ono kao kroz taj skeomorfik, ono kao app design i te neke stvari. Drago mi je da u gamingu i dalje takve stvari možeš da nekako ono vidiš i da osjetiš. Da, ali da, to je bio ključ. Znači, tebi je za te taskove nekako si izgubila poenta tog
da kažemo, hiper nekog realizma ili pokušaja jednostavno hiperrealizma postalo u ikonicama, otišlo je sve u flat. Tako je, postalo je samo jednostavno mnogo jeftinije i pristupačnije da developeri sami mogu sve da urade. Znaš, jer kao... Ja mogu da napravim tako je. Ok flat ikonicu, zar ne? Znaš, ali ono ne kao... mogu da napravim u čašu. Tako je, tako je. To je, to je uvek taj, ono kao, da. taj skill gap koji je sjebao. Ti kad pogledaš isto, na primjer, u gamingu, u određenom, Titanfall, ako mogu da pomenem. Uvek. A ne, tu šta je u tim stvarima uvek zajebano kada je skill gap previše velik? Zar ne? Jer nekako ono kao samo određeni procenat ljudi tu onda može da pliva. Jer znaš, ono kao ako ti ne znaš da radiš određene stvari što onaj top tier percent radi, ti ne možeš da uživaš, ti ne možeš da profitiraš, ti ne možeš, znaš. I tu... Tu mi nekako ono kao, gaming mi je tu jako, jako interesantan jer nam daje nam neke kompletno drugačije kontrole. Znači, znaš, ono kao aplikacije koje koristimo everyday ili šta god, ti u gamingu ništa toga nikad nećeš vidjeti. Znači, sve je svoja kompletna kontrola. I onda mi je tu nekako mnogo, mnogo interesantno u kom smeru, posebno ako se možda ikada VR ili mixed reality ili takve neke stvari, ono kao ako si ikad to ono umeša u taj... everyday approach, ono, da li ću ja moći zapravo na zidu da tapnem nešto i da spustim klimu ili šta god. Mnogo me interesuje za ono kao everyday. Jer na kraju krajeva ono kao, ti kad praviš sve te sisteme i način korišćenja, ono kao, u samim igrama, end of the day, kad tad nešto od toga mora da se aplicira i na realan život. Fetiš ono u glavi šta mi je nekako ono kao, koja od tih everyday funkcija koju smo mi navikli ono, u igrama će jednog dana nekako moći da postane taj neki možda everyday. Ako već i nije, sigurno možda i jest. Pa imamo pare, zar ne? Naprimjer, način kako sa parama operišemo, ono, kao da nemamo više ni kartice, ni takve neke stvari. Ono, kao, nekako meni, to su mi te neke sitne stvari koje nekako imam osjećaj da u igrama sam već nekako iskusio još davno. Još tipa ono kao kad imaš kredite ili kad imaš takve neke stvari, ono kao da si uradio XYZ, osvojio si određeni broj kredite jer se quest završio ili šta god, i onda ti nekako sa time ono kao raspolažeš. Znaš, ono kao everyday situacije, ej, uradio sam neki poslić, uplaćeno mi na PayPal, sa fonom sam platio ono kao taksi ili šta god, nekako to su mi te neke paralele. Ali kažem, ovo sad govorim... Ne sviđa mi se, zašto imam osjećaj da ako bi zapravo možda ušao mnogo, mnogo više u to, mislim da bi mogao da izvučem stvari koje nam je gaming doneo, sem mikrotransakcije i takve nekih stvari, da. I tih predatori momenata iz mobile gaminga, ono, koje nažalost, mnogo više iskustva imam u tom predatori mobile gaming aspektu, ono, kao da sam nekako radio na tim sistemima, kako da ljudima lakše, ono, kao uzimam pare, ono, kao kroz te neke, ono, dobro, predatori si, mehanike, ono. A šta si radio, je li to na nekim igrama? Tako je, znači, generalno, najviše sam bio u kazino industriji. Što se tiče ono kao toga, ono kao gaming aspekta. Gde tu, znaš, ono, face value, sve to izgleda vrlo naivno, što i jeste misija, znaš, ono, poenta je da izgleda vrlo, vrlo Bitko. Naivno, tako je, znaš, ono, kao, a, samo probaš ovo, a, pustiš neke reelove, daš neki dinar tu i tamo, ali, znaš, to je onaj iceberg, ono, kao, znaš, ono, i onda kao, kad skapiraš te neke, ono, kao, brojeve, tipa sad, ne znam, lagaću, ali u nekoj godini, da se setim, kad su mi pričali dok sam bio u Frontman studiju, na primer, kao, od cele kazino industrije, u celom svetu, u toj godini, onaj cash out, pare koje su zapravo individualci osvojili putem, tako je, znaš, da su na bilo koji način, da li su turniri, da li ono poker turnir ili šta god, da je to 0.% globalne zarade kompletne cele industrije, a to su milioni, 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 znaš. Pa da, ne, mislim, samo se postavlja pitanje koliko ljudi mora da izgubi da bi jedan čovjek dobio. Od prilike, jesno. Znaš, nije to 1, 2, 3, 5, to je mnogo više od toga. Mnogo, mnogo više. E, ali onda sad tu ulazimo u taj ono baš weird spektar, mobile gambling, gde ti ne postoji payout. Nikakav. Razumeš, znači ti... Ne možeš da sad ono kao skineš blackjack ili poker ili slots ili šta god na App Store-u, na bilo kom store-u i da ti očekuješ išta nazad. Znači, to mi je i dan danas, ja sam radio na tim proizvodima. Evo, ja imam primjer, evo, igram neku igru, zove se Galaxiga, to je u stvari neka novija verzija Galage. Znači, ono, svemirska pucačina, brodići i to, upgradeš brodići i tako dalje.
I sad ja imam tamo nekih 6-7 miliona gold coina. Da, da, da. A u principu to je overkill količina, jer jasne, ti jasne. Najviše što možda platiš neke upgrade je tipa 100 hiljada, 200 hiljada. Jasno, znači već si stigao do endgame-a i kao sad bukvalno... Da, čak nisam ni na endgame-a, nego su oni nekako napravili tu valutu da prilično se mnogo dobija, a u igri ništa ne košta toliko mnogo i onda ti se to tako skupljaš, te gold coine, a osnovna valuta plaćanja su neki džemovi, razumiješ, gemovi. E, pa da, to je fun. Onda je to finta. I faktički ti imaš tu neku bezvrednu valutu, ali ti imaš konverziju unutar igre, da ti recimo... milijardu toga možeš da imaš nešto. Da, za te... naravno, samo je jednosmeran je tok. Naravno. Ti za gemove možeš da kupiš te kojine, a za prave pare možeš da kupiš gemove. Pa da, naravno. I onda sam, nije me mrzalo, sedao sam u Excelu i uradio sam konverziju tih valuta, znači lupam dinari, gemovi i kojine. Jasno, jasno, jasno. I shvatio sam da tih mojih 6-7 miliona kojina izađe na cifru, u zavisnosti sad po kom rejtu tamo uzimaš, između 45 hiljada dinara i 220 hiljada dinara. Da, da, da. Znaš, i sad, ja kad bih imao neki ono cash out... Pa ne, to je da, wow, cool. Kao, interesantno. Igro bi igro da harvestujem, brate, coine, misli, znaš. Ne ali ne postoji taj povratni mehanizam, tako je, samo jednu smeru. Tako je, ne postoji, zato što ono kao, tehnički je to ono kao illegal, ono kao, barem što se tiče ono kao App Store i Google Store da. I svih tih ono kao store-ova, jer to nekako ono... Sa Diablom kad je bilo, Diablo 2. Sećaš se igru Diablo 2? Za Auction House misliš? Da. Da, da, kad su... Čulu, a nije za dvojku, to je bilo za trojku, ja mislim. Izvini, da izvini, izvini, sorry, trojka. Mislim da je za trojku, jer mislim trojka, da u dvojci... Kako dvojka, dvojka, bro, da, ne nije bilo online. Da je, brate, da je bio online store, ono ne, kao... Ne, znam u trojici da je to bila fora i da su jednu trunku skrepovali kompletno, ono, da, Auction House. Pa ne gledaj, znači ja... U to je recimo neka 2012. godine, mislim da je bila, ja sam otkrio Auction House i onda sam ga skapirao kao dobar način da ja svog lika upgradujem jako brzo, to je mnogo brže, naravno, nego kroz igranje planiš, igre, mislim, jer ja tamo uzmem neke iteme, bukvalno, znači one low level iteme sam ja uspevao da prodam, kamoli neke bolje, da bih, jer meni, ne znam, uzmem oružje od manka, a meni treba za barbarijana, lupam. I sad... Sad to stavim tamo, nađem super item koji mi ne treba. Tako je. Jel, i onda sam skapirao da to bre dobro radi, čovječ. Ja vrlo lako mogu da nabuđem lika. I onda skapiram da postoji, real money, tako Auction je, House, tako je, tako je. Ali mi tad nismo iz Srbije mogli da... Da, sumnjam da nismo mogli u sistemu. Išto, da. Srbije nije bilo u sistemu, tako nismo tako mogli. Je, tako je. Mogu sam radio neki hack i probao sam nešto, me mrzelo i batalio sam priču, ali znam ljude koji su uzimali lovu na tome. I onda je se, igranje Diablo 3 se svodilo na to da ti grinduješ kroz igru, skupljaš iteme, bacuješ ih na Auction House i uzimaš cash. Mislim... Super fora, ali to nije poenta te igre, mislim. Ne, daleko da je poenta, ali kao, znaš, mislim... Razne stvari se manifestuju iz nečije poente, znaš, ne, znaš, ono... Gledaj, ali ja nemam nešto mnogo protiv toga, jer ti si potrošio svoje vreme. I ako ti možeš vreme da trošiš neki polu zabavan, nego na zabavan način, i da dobiješ cash od toga, i neko je spreman da plati za taj neki item koji si ti našao, šta je problem? Na papiru zvuči brdaku, da. Zar ne, znaš, ono kao, wow, igraš igre i zarađuješ pare, ono kao, znaš, ono, to sad nekako viđem neke headove za take neke kao servise, pa counter, samo counter ti igra ima i... sad to. Skinovi, prodaje skinove, znači, to je... Dobro, imaju već duži period. Ono što mi je tu sigurno najveći problem, zato što igre nisu na taj način optimizovane. Jer ti ako imaš najjači gear, neko ko je mnogo više skill do tebe, a ima lošiji gear, će skoro uvek izgubiti. Zar ne? Jer jednostavno ono kao... samo je igra cifra, brojeva. Da, cifra, znaš, da. Znači jednostavno ako ono kao imam veći dva DPS, veći od jedan. Ako jednostavno mogu da tankujem šta god tvoj critical da mi daje, zajebano, jer to narušava zdravlje igre. Da. Jer to je pay to win mehanika koja ono jednostavno naprosto nije cool. Ali to mi je jako, jako čudno. Jer, na primer, ti u realnom svetu, da neko sad samo dođe i sad ću ja da kupim skuplju stvar od tebe. Na primjer, evo, baš, aj sad za ovaj podcast. Neko sad dođe sa 5 puta skupljim mikrofonima, sa 5 puta kamerama i šta. Znači, sve dodaje i puta 5. A tipa, dosadno.
ili đubre, ili šta god. Jer to je fora. Ako nemaš skilla, u realnom svetu, džaba ti što si ti dao najviše para, što si ti uzeo najjači gear, ako ti ne znaš da koristiš to. U game sensu je to smor, jer ti po defaultu, jer to je grind. Ti grinduješ da bi dostigao do te neke tačke. I onda kad ti neko samo da tu varijantu da ti skipuješ sve te stvari za kao realne pare, to apsolutno narušava taj fair play. Da, jer to je besmisao, kompletan besmisao. Ja mrzim taj pay PvP, to win. U PvP moment. Aspektu baš mi nema smisla. PvE mogu i da stvarim, jer kao imaš život, imaš familiju, imaš sat vremena igranja dnevno. Znaš, ono, kao, a hoćeš da uživaš u endgame-u. Pa dobro, onda ga samo smanjiš težinu igre, ako je to. A kak je toga, nema više. Posebno ako pričamo o ovom online spektru, da imaš PvP, PvE, znaš, ono, kao, da su sve te neke stvari, naš, gledam sad ovaj New World ili tako nešto, baš više nisam istražio, ako si vidio opse. Amazon Games. Ovo je sad možda drugi projekat od Amazona da pravi zapravo igru. Izgleda dosta cool. Izgleda kao najcasual MMO koji isto ima iceberg efekat, ono, kao da cijeli dej imaš ogromnu mapu, imaš tri neke kao glavne fakcije i kao šta se teo kažem, fora je u ti grinduješ taj PvE da bi bio taj kolektivni PvP. Da bukvalno ono kao sve te ono kao glavne tri se bore za dominaciju, za teritorijama, možeš da ono budeš mayor svakog settlementa ili grada i da onda utičeš na ekonomiju, da utičeš na ovo, da utičeš na ovo. Ima jako interesantan ono kao PvP mehanike, što se tiče ono kao kombat i takve neke stvari. Na primjer, kada gledam to, ti da tu ubaciš tu varijantu, da ti samo kao platiš i da imaš najviše materijale i da imaš sve te neke stvari, to kompletno narušava integritet ove igre. I to je kompletno kurac. Ali, znaš, pa to je kao kad igraš igru i kucaš šifre. Pa, esencijalno da, zar ne? Preći ćeš taj neki problem na koji si naišao, ali jednom kad ukucaš šifru nema, there's no turning back. Znači, jednom si ukucaš šifru, gotovo. Nastavit ćeš to da radiš. I, mislim, znam po sebi, ne znam šta sam, koji sam igrao, King's Bounty sam neki igra, neki od delova. Koji mi, nisam imao vremena, jer bio je dosta težak i on sam morao dosta da igram da bih došao do nekog levela. A bio sam fazon, ajde da pređemo ovo, pa ću da vidim. I onda rekao, daj da ukucam, ne znam šta mi treba, cash ili ne znam, nešto. I vrate, jednom kad sam ga ukucao, bio sam fazon svaki put, da, štedilo mi je vreme, jer nisam morao da se vraćam do sela, tako je, to da je samo prodajem, da idem do iole stora. Iole time save. Bukvalno. Da, i radio sam sebi bukvalno taj time save, koji se na kraju pretvorio u to da mi je igra postala dosadna, jer nisam imao izazov. Pa naravno, jer kao zamisli. I to ono, je poenta, upravo ono. To je taj pay to win moment. Pitam se zašto šejci su najdosadniji ljudi ikada. Ono, kao, jer samo šta god vidi moje, jednostavno i kao, wow, baš je zabavno, ono, kao ono. Znaš, mislim kao ono, zato što sam se rodio na nafti ili šta god, ono, kao koji god je razum, nije ni bitno. Ali ono, kao sa kojim god šejkom da sam radio na nekom projektu ili šta god, to su mi najdosadniji ljudi. I to koji imaju nekako ono kao, fali im dubina zato što nemaju grind, nemaju sami taj grind. Jer, da, znaš, nemaju kao da su to učenje. Sami došli do toga, to su uvijek drugačiji ljudi. Tačno im vidiš, tako, vidiš im bre u očima nekako ono kao da je drugačije spakovana persona, znaš, ono kao da ima šta da kaže jer je bila, iskusila, videla i nekako ono na osnovu toga može sigurno nešto interesantnije da ponudi. A znaš, ono kao, kad god su bili ovako ili kad radimo ono consulting za takve nekačne, ono, bliski isto, okej, okay, sad pravimo neki veliki proizvod džabu i onda kao, ali kao Netflix. Znaš, i kao nekako, to je sve što si rekao. Znači, to je sva inspiracija, da. Samo da je kao Netflix, ali kao with a twist. Kao super, bravo. Da, kao ono. Netflix with a twist, bravo, da. Milion dolara dije, brate. Ono, baš ono, znaš, ono, da. Dobro je da imaš mene za consulting da kažeš idiot, ono, kao, jer kao to neće, očigled, ništa se neće tu pametno desiti, ono. Ali šta ćeš, ono, ima ljudi koji veruju, ono, we believe, jer, da, jer nekako, ono, daš, eto, do sad smo pričali, ono, teorijama zaver i takve neke stvari, ono, pre samo podcasta, očigledno je da razne ljudi mogu da se ubede u razne stvari, znaš, i ono, kao, da. Tu sad isto razmišljam koliko je nekako teško kad radim, ono, consulting za takve neke možda veće, ono, servise i šta god, jer mnogo ljudi, kad pravi svoj proizvod, malo računa na to, kao, ma svideće im se. Znaš, ono, kao, ma proći će. Da.
I imaju bukvalno taj mindset kao, ma bit će to okej. Okay. Znaš, ono, kao, ako uradimo ovo, ako ga prezentujemo, nekako, ono, ne znam, meni je to čudan način razmišljanja, jer ja lično ne mogu, ne znam, nikad tako nisam funkcionisao da samo slepo verujem u nešto u nadi da će kao uspeti, znaš. Kao možda da imam milion resursa i da me boli dupe, pa kao nije mi frka da pokušam ponovo ili šta god. A znaš, ja gledam ono kao ako si jule neki manji biznis ili tako neke stvari, baš je teško tako razmišljati, ono, nekako da samo ono kao baš kompletno slepo veruješ u tu neku stvar bez da optimizuješ tu neku ideju ili zamisu ili šta god nekako da imaš ono od svega toga, ono. Da, da, pa mislim da to je direktno se nastavlja na priču ovog podcasta, mislim. Pa zar ne? Ovaj, ja pričam o game developmentu što je super uskaniš, to sam već pričao, mislim, jest. To je ono, znaš, nije da... Ko će to da sluša, znači ljudi koji su da game devovi i verovatno ne svi, i ne, meni je ideja da priđemo ono, entuzijastama, to jest ljudima koji možda nisu game devu, a tako imaju je neku žicu za to, bi volili da probaju. Ja sam ubeđen da tona ljudi je sigurno probala neka igru na fonu, a možda neće ni da kažu. Jer, ja sam ubeđen, znaš, ubeđen sam u to da će, zašto slučajno im iskaču te stvari, pa sam matorani ovi. Kao ja ovi škočilo mi, ja sam samo našao kao tapno i ukonsul kreditnu desilo, karticu i slučajno sam. Da. Mislim što sam igrao 15 sati, tako je, znaš, juče. Ne, ubeđen sam da je to neki čudni guilty pleasure. Nekako mislim da bi bilo barem okej da ovakve ono kao, da ovakav content i ovakve podcastovi možda postoje i da slučajno oni nabasaju na to da samo čuju o svim mehanikama. No. Jer nekako ako skapiraš mehanike, da, ono kao deo iluzije možda ono kao opada ono kao u tom ono kao procesu, ali mislim da je baš bitno skapirati kako barem ove mobile igre funkcionišu, jer mobile je sve jači i jači, logično, znači kako ono, gledam samo tehnički jednostavno, ono kao fonovi postaju jači i jači, to mi uvijek budilo zašto, znači kao zašto fon mora da bude toliko ono kao jak, jer kao ja imam osjećaj da ono kao ne, da su same kompanije malčice to ono kao zeznule zar su u trci međusobno, a ovaj procesor, a ovo, a ovaj screen, Razer, a više hercaža, a ovo, znaš, ono i sve te neke stvari rock phone, gde nekako ono kao stvarno se ja lično ono pitam ka čemu to ide. Znači jedino mi ima smisla da ono kao što sad ide ovaj Steam Deck, ako si video. Znaš, ono kao, znači to je vjerojatno fora, da svaki fon će tehnički moći da bude toliko jaka stvar, da možeš ono kao, displayuješ ono sliku wireless na TV i da ti je fon konzola, znaš, ono kao. Mislim, ja kapiram ono kao Stadia i sve te neke ono slične ono kao online gaming ono servisi, da to tehnički može da bude budućnost. Tehnički, znaš, kao, proof of concept je tu. On live pred 10 godina, ako možda... Znaš ili sećaš se, oni su prvi to uradili. Da si ti bukvalno mogao online da igraš ono kao Crysis ili tako neke stvari. Online se zvao. I znaš, ono kao, to mi je od uvijek bilo nekako interesantno, da tebi ne treba više ništa. Znaš, da ti bukvalno treba fon koji si uzao na kredit i nisi ni svestan koliko imaš jak device. Ali ti slučajno sad skineš ono kao Apple Arcade ili tako neku igru i sad kao to ono, zahtevniji, ali kao ne zahtevniji u smislu kao grafički, nego ono kao što se tiče samo processing powera, što znači kao ima dosta mehanika, ima dosta tih nekih ono kao stvari koji su tu ono kao sakrivene. Da, taj fon da radi, brate. Znaš, da ono kao može da sve moguće kalkulacije, sve te neke, znaš, ono kao ja gledam sve igre koji su tipa ono kao, ne znam, simovi ili builderi ili tako neke stvari tu, brate, ima dosta mehanika koje treba nekako da se isprocesiraju isto vreme. Da, i mnogo dešavanja na ekranu. Pa da, znaš, to je generalno, to je sve skoro po meni, mislim, više ono CPU bound nego GPU bound. Ja kad sam čuo da je PUBG kao na mobilnom, kako to može se igra na mobilnom? A zapravo, nevjerovatno je koliko ljudi to igra na mobilu. Nevjerovatno. Znaš, to su one stvari koje svi... I to nemaju svi najbolje fonove na svetu, mislim. Dobre, i radi kako treba. To je očigledno dobro optimizovano, mislim. Pa nije, ali radi. Okej. Okay. Ne, baš sam... Nisam ga igrao na fonu, nemam pa. Nisam ga igrao u stvari uopšte. Testirao sam mnogo tih, kako se zove igrica, ono, na fonovima, na tabletima ili šta god, ono, kao ti čak i sa ovaj Amazon Fire tablet. Da. Koji je realno krš. Očajno. Ja sam radio puno nekih review-a toga. I, zar ne, znaš, ono, kao, tehnički je to očajna stvar. Mislim, ne postoji opravdanje da ga kupiš. Bukvalno ne postoji. Znači, samo jeftin. Pa ne, ali za te pare kupiš polovan dobar. Bolji, polovan bolji. Pa, verovatno.
Znaš, šta, sam su mislim, ga nekog nešto. Iz nekog razloga je highly prodan. I dalje je masovno prodavana stvar. Znači, ne, ne, jeste, gledno, jeste, da. Mislim, ja imam isto ono kao više. Da. I kao... Čudno je sa tim jebota ono kao tabletima koji su baš onako ono loši, ali brate dalje radi. Znači ono kao, fora je ako je dovoljno mala rezolucija, ako koristiš ono kao dynamic upscaling, ako koristiš ono kao load scaling u smislu ono kao distancija objekata i tih nekih stvari, ako je sve to tako naš ono kao ubijeno, ali dalje izgleda okej, okay? Znači nije džubre, znaš, ono kao gledam, znači PUBG na mom tipa ono iPhone 7, kad se pojavio, bez problema je radilo, na primjer, ono kao, znači. A to su one, što možda vidiš one užasne mehanike, kao prvi meč igram, kao šurim, znači ono, sve, ceo lobby sam ubio, i onda kao skapiram, a tebra, sve su botovi, nema šanse da su ono kao realni ljudi. I to je fora. Ili znači, su Uber nubovi. Ne, nema šanse. Sigurno su botovi, jer kao kako ima smisla da hukuješ osobu ako ćeš odmah da dođeš i da umreš. Znaš, tako, i, ono, kao, i onda mi to uvek ono smori, jer nekako taj fair play baš mi je sve nekako dalje i dalje. Ono, kao kad znaš da ima mnogo botova u lobijima, kad znaš da ima tu mnogo fake iluzija i taj ono kao fake success, jer znaš, ono kao na primjer u svim tim BR-ovima kad su bili na fonu, to nekako naš kao bez veze ako nisi winner winner chicken dinner, znaš, ono ako nisi prvi u tom prvom meču, čisto kao da pokažeš svoj assert your dominance ili šta god, jer kao ako sam na desktopu, ono kao šuri bili na konzoli ili šta god, znaš, kao ono nekako kao jadan si ako nisi, ali onda kao skapiraš da sve fake i da nekako ono kao taj bragging rights nekako ono kao tehnički gubi u svemu tome. Što se i dalje samo vraća na onu priču, ono taj pay to win i taj možda ono kao fair play. U gamingu nekako ja sam ubeđen da apsolutno mora da postoji taj fair aspekt, znaš, da postoji taj ono kao valjda balance grinda, balance skilla, balance koliko nekako ti želiš da investiraš sebe, vremena, sredstava ili čega god. Znaš, na primjer, ako gledam, ako je ono kao competitive landscape, ovo što mi je sad mnogo, na primjer, interesantno, ono kao u CSGO, što sada ti za competitive moraš da platiš da bi uopšte imao pristup. Tipa nešto, 10 evre da bi bio ovaj kao prime. Aha, i onda ako hoćeš... Moraš da kupiš tako CSGO, je, tako je. A ne da igraš ovaj free. Ne, free to play dalje. Da. Ali ako hoćeš ranked, znači ono kao... Ranked, okay, tako je, okay. znači ranked, da se rangiraš hoćeš, odnosno na druge ljude, da. Tako je, znači ono kao... I to mi je mnogo, mnogo interesantno, jer to je drugačije. Jer ti sad investiraš u price pool, u druge neke stvari, u zdravlje same igre i šta god. I onda kao... To što nije pay to win, to je pay to compete. To je pay to compete, tako je. E, i to mi je tako cool. Jeste. Taj model me mnogo, mnogo interesuje da vidim, jer nekako uvek sam fantazirao tome, ono kao ako bi ikad pravio takav neki ono kao ono title da je tipa ono FPS competitive ono shooter ili slično, mislim da taj moment je samo da može da nudi baš zdrav balans ili tako neke stvari, znači ne skinovi, ne ono materijali ili koji god ono kao šta god da imaš, znaš, ono kao da ne bude ništa toga nego da bude nešto što je realno, nešto što je opipljivo, nešto što ti daje možda kao neki hype, nešto, znaš, ono kao iz fazona, znaš, kao ne znam si ikad ono kao bio nekako u turniru nekom ili, znaš, ono kao da platiš tu participaciju i da, znaš, ono, e, znaš, nekako taj osjećaj mi je uvek bio super. Jer nekako... Da, kao... to diže ono, it raised the stakes. Tako je. Jer, znači, to nije više došao sam se zezan, dao sam kintu, tako je, moram tako da je. Opravdam taj moj čip koji sam dao, zbog čega sam ga dao. Tu sam ovih bio, baš je nekako komplikovana cijela priča sa, na primjer, tim kvazi gamblingom ili klađenjem u igrama, jer imam osjećaj da samo previše sve ovo još rano. Znaš, tipa kao šta, modern gaming, koliko ima, 2 decenije, maybe, ako i toliko, jer nekako previše brze su se stvari neke izdešavale, pa bukvalno mislim da ima 2 decenije, ako bi ono kao... Ako pričamo o online gamingu. Modern gaming, znači u smislu ono, baš od 2000-ih, da imamo ono competitive, da imamo ono kao... Pa dobro, Half-Life, možemo da krenemo od Quake-a i Half-Life-a, recimo tad je krenulo. To znači, to je kraj 90-ih godina. A to je single player. Ajde da gledamo barem... Ali ja imao si multiplayer. Imao si Half-Life, imao bi posle bio onaj Team Fortress. Pa Team Fortress je bio. Team Fortress je bio, tako da, nije bio Half-Life. Da, a u Quake-u si imao... Da, bravo. Quake i Cats i dvojka su bili singli. Jeste, da. Inicijalno. Tako je.
ali, tri arine ali, onda bio. Ne, ne, ali onda je dvojka, otišla na multiplayer. Nije dvojka bila multiplayer, da, tako, da, tako i je. I ona je bila surova. Yes. Ali i Cats je isto imao multiplayer, ali to nije lično ništa. A ponovno, to je ništa. To, znači 20 i nešto ali to, godina, to, da, otprilike 90, da kažemo. Da kažemo da zaokružimo 95. Da, zaokružimo da, 95. godine. Kad i Sony Cats nekako nastao. Da, do 2020. koliko da. Nam je to, 25 ponovo, godina. Ponovo, četvrt veka. Ako bi poredili da. Sa košarkom ili bilo kojim drugim ono kao stvarima, uvek će biti fresh. To je onaj smori, znaš, ono šta da radiš. Da. Uvek me tu interesuo taj kao... taj moment klađenja, znaš, ono, da, da svako može da biduje koliko god želi kada, kada učestvuje u nečemu. Znaš, nekako ono kao, ako ja ću da učestvujem u određenoj celoj stvari, i znaš, ono, da bude, jer kao, što sam duže bio u tom kazino spektru, poker, blackjack ili takve neke stvari, ima tu interesantno gameplaya. Iako možda ne izgleda na prvu loptu, ono kao primamljivo da, ja ne ili poznam, tako nešto. Ja ne volim gambling ni na koji način. Ej, isto. I, ja sam ubeđen da je ali to... Ali kontam da tu postoji ozbiljna psihologija iza svake te igre, mislim. Ne samo psihologija, već jednostavno interesantna mehanika. Znaš, ono kao da ti u pokeru ti imaš dve igre. Znači imaš igru, ono... mečovanja, različitih ono kao itema, poenta je da jednostavno imaš najjači meč od svih ostalih, a onda imaš tu drugu igru, koji je taj psychological terror, otprilike, ono da, kao da... Da, borba protiv čoveka, da. Znaš, ono kad gledaš one turnire u pokeru, to zapravo, ako se malo više investiraš, to zapravo je jako, jako interesantno za gledati. Jer jednostavno, ono kao, sve se svodi na taj blef. Ja, znaš, ono kao, broj karte, ne broj karte, sve se svodi na to kako ćeš ti da izguraš drugog oponenta i ono kao pretvara se malo u Smash Bros. Jednostavno ono kao ko će da izgura ovog sa ivice. Jer nekako to je taj drugi game koji je nekako unutar svega toga. Znaš, na primjer ono kao u slot igrama, ti pretežno uvek imaš još neki mini game. Znači ti imaš rilove, određena stvar treba da se pogodi, dobro. Ako si tu stvar pogodio, ti sad imaš pristup još jednoj novoj igri. I onda iz tog mini game, ako si možda uradio neku mnogo stvar, ti možda imaš treći mini game. Znaš, i ono kao ti stalno možeš da imaš još više igara unutar jedne main igre. Naprimjer, ono kao, gledam mi ono za Blackjack na App Store-u, mislim, to mi je u suštini main stvar, ono kao koje sam radio, ono, Blackjack se u suštini zove. Generalno, na tome sam radio pre bukvalno nekih 10 godina i bilo je među prvima. Znači, bili smo bukvalno ono kao prvi na App Store-u, skoro prvi, i prvi koji je baš onako ono postalo mega, mega popularno. Znači, ono kao taj... znači, taj Mike što je pokrenuo sve to, ja ne znam koliko Enzo ima u garaži. Bukvalno. Aha. Da. Znači, ono, Detrich, otprilike, ono kao daš, jednostavno... Beyond jednostavno, nerealno je, uvek će mi biti nerealno, jer sam bio u tom, jer sam prošao kroz sve to, jer sam vidio sve te mehanike, jer sam osjetio kako to izgleda kada whale-ovi ti dođu, ono, whale-ovi inače su ljudi sa, logično, sa parama koji samo odjednom će da uzmu najskuplje sve stvari u storu da. I ti tačno da gledaš ono kao ti talasi i da pratiš ono kao whale mindset. Ako pratiš berzu, iskapiraš koliko je sve to povezano sa njihovim ono kao trošenjem. Znači svi ti ljudi koji imaju mnogo mnogo para pretežno su na berzi, jer ne jednostavno ono kao uvek razmišljaju o svim mogućim ono kao da, ono, passive income i ostale stvari. I fantastično je koliko puta možeš da vidiš ako nešto super prođe i samo ih odjedno vidiš, evo ih. samo ih vidiš, ono, uzimaju bukvalno ono kao, a znaš, a toliko je meni bilo nerealno, znači mi, ja sam uvijek mrzeo to. dok sam radio za ovu celu priču, da kao $100 ili 100 evra, u zavisnosti ono kao u kom si storu, znači za 100 evra ti dobiješ tipa ne znam nija koliko miliona, nešto smešno, tipa 12 miliona ili tako nešto, ono kao, i ti bukvalno onda gledam kako brzo potroše te pare, i to su sekunde, to su bukvalne sekunde, i onda kao, smorio sam se ponovo. I onda to uradi 15, 20, 17, neki 50 puta i to je to. Znači ti si u jednom danu zaradio $70,000 otprilike. Niš čega. Samo zato što neki ljudi su ono, trigger finger, nerviraju se, hoće malo da ono kao izbace ono kao taj bes i sebe i gnev, imam ekstra disposable income, boli me dupe,
i samo, brate, ono, kao pegle. Da, ali, ali ovo će mi doći sutra, ono, opet. Tako je, znaš. Sad, i onda je tu, tu mi bilo nekako dosta interesantno da skapiraš kao range playera. Jer onda imaš ove neke druge interesantne ljude koji to koriste kao vežbanje za pravi kazino. I znaš, ono, kao pravi kazino jeste iskustvo. Zapravo je dosta veliko iskustvo. Jer ako hoćeš da kao, hej, sad ću sad većim parama da uđem u sve to, da osetim ceo taj flair, glare i ostale zezancije, tu atmosferu, tu ekipu ljudi koji je oko tebe, da se pratiš šta se dešava, žena u crvenoj haljini oko tebe, i razumeš, znaš, nekako ono... Svi navijaju za tebe, najčešći lik, da. Tako je, znaš, ima ljudi koji apsolutno žele da i vole kazine, jer realno ti ako pogledaš, ako si ikad možda slučajno na YouTube gledao turove u Vegasu, u Malti, bilo gde, znaš, ono kao... To su, bre, ozbiljni Disneylandi. To je bukvalno Disneyland za mature ljude. Znaš, no. Toliko je scary da ono kao, barim što se tiče Vegasa, ono kao, sad mislim ono, to sad da li je kompletna istina ili ne, da ono kao pumpaju kisonik i takve neke stvari. Ne, no što je meni, meni je bilo bizar, ono, mislim, kao, da. I takve neke gluposti. Da, jer ono, ja, kao, ja, nemam, ovaj, ja nemam taj gambling trip. Ja baš ne volim gambling jer znam da ništa nije u mojoj kontroli i ne vidim, ne vidim kick koji neko može dobiti od toga, ali to ja ne razumem, ljudi očigledno imaju neki kick. Ne, ne, postoji apsolutan kick, to je stvarno nevjerovatno. Bio sam u Malmeu kod kuma Klaje, koji sad sedi trenutno za video mikserom i miksa ovaj podcast Vrli, veliki respekt. Ovaj, bio sam kod njega u Malmeu i otišli smo u Kopenhagen i sad tamo ima onaj, kako se zove, Tivoli Park. Tivoli Park, tu ima neki roller coaster, neki zebancije, nešto, a? I mi smo završili roller coaster u vožnju, to jeste ja, pošto sam boj. Ja sam završio vožnju, izašao sam i onda se tu prolazi, da, vidiš kako je to napravljeno, čovječe. Naravno. Ti prolaziš, kad završiš roller coaster, tebi je exit... Kroz neki... Kroz da vidiš šta se dešava. Gaming deo, da. Ja čim vidim mašine, ja odmah tražim gde su igre. Buvaru tražim faktički, ali buvare nema. Prolazi se... Ima neki arcade, ali to su ono, ne znam, basket, te neke stvari, basket, šlop, igre, ta. I onda, brate, ulaziš u jednu jako mračnu prostoriju, gde su slot mašine, koje su vrlo dimovane. Mm. Znači, ošte ne šljašti ništa. Sve onako vrlo svedeno, tiho, mirno. I samo se čuje ono kliktanje mašina, vrtenje, što su bile mehaničke, možda su bile elektronske, nemam pojma, to je neka 2004. godina. Pa mislim, ono da. Mislim, vrate... sve oni imaju elektroniku neku da. U sebi. Ono. I to je fazno 3-4 popodne. Pa da, vrate, to je... dve neke žene, tipa oni imaju 80 godina, sigurno. Da. Ili ih život nije tretirao kako treba, pa imaju možda 50, pa izgledaju, ali ne, ma nema šanse, ono su bre 80 godina žene, i oni ubacuju, vrte, u 2-3 popodne, ne znam, u sred Kopenhagena, smo, brate, jer ja nemam susreta sa tim. Tako je, ne, ponekad, izgleda čudno, ne izgleda ti primamljivo, nisi su ono kao, kao da li ja želim da probam išto od ovoga, znaš, ono kao ne, kapiram to, na prvu loptu sve to izgleda, what the fucking f, zar ne, ono da, kao, ono, posebno kad ih vidiš u tom obliku, nekako ne izgleda ti cool, izgleda nekako kao gde si pogrešio, zar ne? Znaš, i tu jeste, tu se apsolutno slažem s tobom. Ja sam baš uvek imao osjećaj kao da radim za Death Star. Znaš, šef ti jeste Darth Vader, znaš, ti sigurno nisi good guy. Ja znam da, ono, kao grafike na kojima sam radio, da i onda kao sa kolegom, animatorom, da to bude najsočnija animacija, da je sve snappy, da je cool. Tako je, da ti boostuješ ljudima, bre, te kikove, taj endorfin, da samo ga pumpaš i da smišljaš sve moguće vidove kako da to nekako bude što primamljivije. Znaš, ono kao, jer jednostavno to jeste taj kick, ono kao, svi ti zvukovi, sve te stvari, ono kao, svaki put da povučeš i da ubaciš i, znaš, nije ni bitno, čak i to što osvojiš, to na ljudi nije ni bitno, posebno ako se to kladeš na to malo, to je nebitno, znaš, ono, to svako može da proba i kao, da. Može da ti bude zapravo interesantno, iako ti nemaš pojma šta se tu dešava. A onda sad, znaš, ono kao, tu što sam nekako pomenuo, te kao, ajde nazovimo to pro gamere, ono kao, dobro, u nekom dobro. Smislu za to je, ono kao gambling, kazino momena, da ti, svaka od ovih, ono, kazino igrica, ono, pretežno na App Store-u, funkcioniše na osnovu realnih sistema kako određeni kazino funkcioniš, znaš, znači, ono kao način okay. kako
karte se uvek ono kao šafluju i bl, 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 bl. Znači ima tu baš mnogo mehanika. Znači ti ako si kao u tom nekom kao svetu, u tom nekom spektru, ti bukvalno možeš da, da prepostaviš, čak i da ne brojiš karte, da jednostavno osetiš mehaniku. Ja nekako ono kao, mislim, ja sam stvarno apsolutno mrzeo celu tu priču, znaš, ono kao da, želim da naglasim koliko i dalje mrzim sve to, znači ja uopšte ne govorim kroz ono kao, ja što volim, ne, baš ne, ali, tu, jako je interesantno, na primjer, barem Blackjack. Blackjack kao od svih tih igrica koji možda postoji mi možda najinteresantnije, jer ti se biješ protiv kuće. I nekako ono kao... Da, ja ne znam pravila Blackjacka, nikada nisam igrao. Generalna ideja je da 21. Znači ono kao 21 ili da... Bukvalno je guranje, ali ono kao ti se biješ protiv dilera. Znači ono kao ko pređe 21, taj gubi. Ako sam ja ispod, ti si iznad 21, ja sam pobedio. Ako sam ja na 21, ja sam pobedio. Ako si ti, razumeš, znači. Znači uvek je cijela poenta oko 21. I onda sada ti dobiješ uvek dve karte i onda ono hit me, da, ono kao ono klasa fora iz filmova ili čista god. Ali imaš mogućnost da kažeš stani, neću tako više. Tako je, to je fora. Ti možeš na prvu stvar da staneš. I onda, sad u zavisnosti određenih ono kao pravila, kako idu karte kod dilera, taj diler ti možeš da ga kikuješ da pređe preko 21. I ti si onda automatski pobedio bez da uopšte si dobije ikakve karte. E sad, da. Sa tim nekim pravilima, ja sam baš mnogo para zarađivao u našoj igri. A meni je super jer kao imam developer's account, imam beskonačno pare, kao zamišli mogu da vežbam do sutra. Meni bilo vrh. Jer imam cheatove, jer imam beskonačno para, znači imam dev konzolu i kao samo... Ubaci. Tako da, to sam, i tu sam razmišljao i to sam pokušavao da pičujem celu tu priču, ali ono, kao tu smo se nekako razišli, ono, kao jer smo imali previše drugačije poglede na celu tu priču, jer to kao... To je taj Mike sa Enzo Ferrari mogu rašiti. Tako je. Mislim, ono, to sad, ne moram u detalje neke, ono, kao da ulazim, ali cijela poenta je što sam nekako pokušavao da ovaj osjećaj koji sam ja imao, da svi mogu da osete, ili da postoji određeni način kako da mogu da otključam ovo što sam ja imao. Jer kao, ja ništa ne dobijam u ovoj igri. Ja ne mogu nikad ništa da povratim od ovih para što sam dobio. Sem možda neke zabave ili neke sreće ili neke stvari. Znaš, to sam pokušavao da radim... Znači, gambling trainer, ono. Pa, to. Sad ću da pokušam nekako da objasnim šta mi je sve bilo na mislima. Znaš, tu sam nekako pokušavao kroz, na primjer, skinove za karti ili tako neke stvari. Ono, kao čekaj, ostalo, mislim da je lakše ti samo dam da vidiš ono, kao, barem kako izgleda. Pokušavali smo ono kao sa skinovima i tim nekim stvarima, znaš, da nekako taj store bude ono kao interesantniji, šta već ne. Ali kao, nevjerovatno... Ovo je aplikacija čitao, to je ta aplikacija. Da. Da, dobro, okej. Okay. Imaš tu glavni lobby gde možeš ono kroz lokacije i ostale ta sranja, ono sve što... Nekako, šta god da smo mi radili, svi živi su nas kopirali. Jer smo bukvalno bili ono pioniri, bukvalno u svemu tome. Prvi smo imali ovaj drugačiji kompletno tabletop view, gde nekako ono, imaš veći fokus ako si ušao možda u igru samu. E da, to je to. E sad, a ono što je isto gotivno, što smo nekako ono kao radili... Brate, ta čoja izgleda kao čoja. Da, baš sam se ono jebao da to izgleda sve. A ono što je isto dobre. Cool, što smo radili da bude isto da, i landscape i portrait. Da, landscape i portrait može da se igra. Svim game developerima nemojte to da radite, naporno je. Znači, aha, to je najgora stvar. Znači, to, ako hoćeš da radiš... To je neki responsive u real time, ono, mislim, ne znam kako... Kaki bre, još ovo nije nikakav engine. Znači, ovo sve smo radili ono kao u Xcode-u. Znači, ovo je sve samo ono raw, brate, ono, kao i sve animacije i sve te neke stvari što smo Materi, mene toliko gambling ne zanima da je meni super zabavno da gledam kako se ekran rotira. Zar ne? Radi. I super uređeno, čoveč. Ne znam da kamera može da snimi ovo. Ja, idi ovo na deal, barem da vidiš ove ostale animacije. Ono. Aha, brate, da, carski. Sad, znaš, ono, dodaš zvukove, tuk-tuk i te neke gluposti, karte i ostale pizdarije. Imaš te, ono, svoj profil gde možeš da... Da buđiš ono achievemente. Mislim, to sad su već su nekako klasične stvari, znaš, neću sad da dižemo nebesa da smo ne znam nija šta ono kao tu ono kao posebno radili, ali je cijela poenta
da tu slavu koju on, sa kojim je nekako započeo pre 10 godina je strava što ono kao i dalje gura celu tu priču. Znaš, i sve te neke ezas, na primjer sad ovi čipovi. Onda mi je tu bila ideja da svaka lokacija ima kompletno svoj dizajn čipova, znaš, i onda kao to sam bio ispozvano da... A lokacija u okviru igre, kao idemo pa u Monte Carlo, idemo znači, u... Pa tako je, znači ti si uglavnom u lobiju i ti Paris bukvalno ideš kroz ono sve te moguće stvari, naravno bank i ono kao, evo sad ovo mi je hrvatski store, znači evo 900 kuna je 2,5 miliona dolara. To je ništa. To je bukvalno, apsolutno, ja bih se usudio da kažem ništa, ali... 2,5 miliona dolara in-game valute. Tako je, in-game valute. Koje ti bukvalno, znači šta, ako ja sad odem, ono kao, ne znam, lupam, ono kao u Singapur, i sad šta je fora, ti imaš minimum broj čipova koji moraš da imaš za svaku od ovih lokacije. I kao odeš u Singapur, znaš, i onda kao ovde dizajn, otko znam, ono kao sve više fancy, čipovi su fancy, da, stavio sam, znaš, ono da bude ono kao sve više, ono kao džabu, ali ti tako lako, ono kao možda potrošiš te pare. To me uvek nerviralo, kao nekako, zašto? Zašto bi ja to radio ako mogu da imam beskonačno para? Zar ne bi imalo smisla da to što sam ja platio, da ja mogu da otključam tu igru i da imam način kako da mogu da generišem beskonačno para? Da, neki to neki mini game ili nešto šta god, brate. Pošto, da. Znaš, ono, kao ovde imamo sistem sa tim bonusima. I tu da, sam ja pokušavao da overhaulujem bonuse, da ti možeš da otključavaš nove bonuse. I da ti onda dobijaš ono drugu satisfakciju da kad svaki put kad dođeš u igru da imaš ono otključavanje onih čestova. I da ti na taj način, na primjer, ono kao kupio sam bonus. Umjesto da sam kupio ovih 2,5 miliona i potrošio sam za 2 sekunde i kao šta je radim sa svojim životom. Radio, zar ne? Jer kao super ovi milioneri. A šta ako neki retard koji nema ni dinara? Ono, ceo život mu ono kao pakao i potroši ono kao 100 evra zato što je lud, nije ono povoljljiv ili šta god. Što bi bez veze uništio ono kao dan, nedelju, mesec nekoj osobi sa predatornim mehanikama. Da. I onda kao, za ove gambling igre iz kojih ti ne možeš ništa da izvučeš nazad, ja mislim da bi tu bilo 1000 puta više fair da ti možeš da buy-inuješ da ti se otključe igra. Znaš, i da ti uvek imaš način da ti u svakom trenutku možeš da imaš dosta para i da se igraš. Znaš, i onda ti tu možeš da uvek imaš ono kao daily misije, daily stvari, da otključavaš nove skinove, nove gluposti, ti uvek možeš da ubacuješ još nove mehanike na sve to. Ali da barem ovaj core moment bude mnogo više fair. Da nekako ono kao, da se ne osjećaš kao idiot što igraš ove stvari, jer dok sam vežbao blackjack kao blackjack, mnogo mi je zabavno bilo. Znači, nikad nisam mislio u životu da će to da se desi. Da mi toliko bude fun. Da ću sebe da zabodem, znaš, ono kao na klonji, u prevozu, bilo gde, jer kao treba mi jedna ruka. Znači, nije, to su ono easy access, ono kao igre. I kao, zar ne bi imalo smisla da kao, ako već sad uživam u ovom momentu, i kao digitalno je, znaš, ono kao, nisi otišao u kazinu. Koliko tebi košta zaista taj, pa ta zar, valuta? Upravo to, znaš, ono, nas developere, ništa, znaš, logično, to je free fucking money, to je bukvalno free money, znaš, nije dovoljno jako iskustvo, to što si ti napravio, te animacije, te gluposti, sve te stvari, nije mi nikad bilo fair, znači ti ni sa čim pokušavaš da zaradiš milijarde i uspeš, znaš, ali kao, da li je to okej? Okay? Ja i dalje mislim da je to vrlo, vrlo ne-okej, da nekako ono mislim da ne treba i developeri toliko da možda... To nisu ni developeri, to su možda više accounti, to su možda više manageri, da, to su možda više business moment, deo. Da. Pa jeste, apsolutno znači, jeste taj moralni deo. Mislim, no. Ti si uložio neki novac da napraviš tu igru i ti želiš da zaradiš te igre najviše najviše novca što možeš. Ako ti, mislim, to je taj passive income. Napravio si aplikaciju i tako samo je, ti klikće. Tako je, skoro da ne moraš ništa da radiš. Da. Ali, ja i dalje mislim da može kompletno isto sve da ti bude, ako ne i više. Jer ti povećavaš audience automatski, jer oni mogu da znaju da mogu da imaju. Razumeš, da ti si otključao igru, da ti sad posjeduješ tu igru. Znači, ono, kao zamisli, znači, ti imaš AAA igru koja sad izađe. Sad, generalno igre za konzoli su $70, znači to baš nije ni malo više cifra, znaš. Samo će igre da budu skuplje i skuplje. Igre će sigurno siđi u jednom trenutku do 100, 120, 140, možda i više. Jer kao... Mislim, i danas ih ima, samo ne base game, nego ono... Naravno, Game of the Year ili neki pričamo o base game, znači baš pričamo o base game-u, jer kao, ako ti sagledaš ono kao AAA, koliko para, vremena, kranča nekako ide na sve te stvari, ovo i dalje nekako neisplativa stvar.
Znaš, ono, kao da ti nekako na kraju imam osjećaj da tona ti firmi kao Hollywood. Ne zaradi od filma, ali je zaradio od figurica za Avengere, od majica, od kokica, razumeš, od svih tih ono drugih nekih stvari. Znači, sam film možda neće da netuje toliki value. On će da napravi određenu lovu, ali možda neće pokriti sve troškove. Ali neće pokriti i neće nastaviti da se prodaje. Ali figurice koje si napravio, plaši iz sve te ostala sranja koje si napravio, to će konstantno da se vrti. Jest. Jer svako će teti da ima u svojoj sobi, da ima ovo, da se kurči kako voli ovo i šta god. I onda nekako sam tu uvijek i razmišljao kao u ovom game, ono sensu, free-to-play model mi je uvijek bio interesantan, ali je dosta je nepromišljena stvar po meni i dan danas. Jer nekako kao, wow, do jaje, svako može da krene. Znači ono kao ideologija demoa je kompletno nestalo. Znači kao sad se neka demo. Wow, izašao je novi demo, wow, probaj ovo, wow, sad si hajpovan jer si probao taj delić toga i kao, jedva čekam da skupim pare da bi uzeo, znaš, ono, kao tu celu igru. Znači, mislim, žao mi je što mislim, je taj... Mislim, to je na našem podneblju jedan vrlo nov koncept plaćanja igara. I dalje. Dalje, jest. Da, jest. Sve se slažem. Mislim, znaš, ja sam kupio Heroje full pack za 0.99, znaš. Znaš, šta sam sad najnovije kupio? Black Mesa. Ne znam da si ispratio to. Dobro, kako ne. Da. Jedno čekam da igram. Znači, Half-Life u novom ruhu. Znači, fuck. Slažem se. I na šta sam kupio, čoveče? Kako se zovu? Stada je mozak. Oblivion i Skyrim, Morrowind. Kako se zove svet? Pa... Čoveče, stavi mozak. Mislim, jeste sve to Morrowind. Pa to se dešava u zemlji Morrowind, da li ima neki naziv čoveče, stade mi mozak? Meni. Tamriel. Tamriel je planeta. Da. A čekaj, šta onda? Čekaj, miš samo kao edicija da su sve tri igre. Ma ne, uopšte ne pričamo o tim igrama. Igra se zove Redguard. I ona je bila, ona je preteča, to je bila treća igra u nekom tom, njihovom serijalu, ne mogu sjetiti kako se zove, nije Forgotten Realms. Elder Scrolls, bravo, tako je. I bio, da, igra se zove Elder Scrolls Adventure, Redguard, ja sam tu igru ko ono, da kažem, ko klinac tamo 99. 2000. godine, taj Redguard, ja sam bio oduševljen što je to bio neki ono open world. I nisam, pošto je naravno bila piratska verzija, nisam mogao da pređem igru, bio sam ekstremno posvećen igri, nisam mogao da je pređem zato što igra imala bug, ta piratska verzija imala je bug, kad dođeš u neki ono planetarijum, kao kod nekog dvorfa, i kad završavaš misiju, krene da ti se učitava taj interijer toga, nešto je zabolo i ne možeš da učitaš igru dalje. Zato što su namjerno radili te stvari da bi sjebali prijateriju, ono, kao, barem da nemaš taj full experience. Da, ne znam, da, što je, ali ovo je onako u odmakloj fazi. I ja nisam mogu da nastavim, i nikada nisam završio. I sad sam je skinuo, čovječe, neš koliko mi se igra, vrte, ono, tipa taj nostalgični moment. Ne, ima ti maturih naslova koji su stvarno možda timeless, a nekako ono, kao, vreme ih samo prebije, zato što smo previše fokusirani na... Da, ja igram Morrowind, na laptopu, mislim, ono, i to nekom atorom. S Morrowind, da, brate, ogroman je, bude vaštine, da. Ne, mene mnogo zanima i dalje ovi bogovi što moduju Skyrim, jer to sad imaš ovdje i Morrowind i, mislim, sve igre do sad su u Skyrimu napravljene. I to sad, ceo, valjda, kako se zove, jebote... U Skyrim engine-u, misliš? Da, mislim, ono, mislim, realno Skyrim je definitivno najmodovan od svih, ono, kao Elder Scrolls igara, jebi ga logično, nekako, ono, samo zbog alata koji su dali, znači Fallout, trojka, četvorka, Skyrim, to su definitivno možda naj, dobra, ide New Vegas isto, ono, GTA, verovatno. Ne, gledam što se tiče Bethesda, jer Bethesda ti je sama dala one kako se zove, gde možeš da sam praviš stvari, gde možeš da edituješ sve, nego se zove Creation Engine ili se zove nešto, sad ne mogu se setim kako se egzaktno zove, sve svemo, to je cela fora, mislim, ti modove generalno praviš unutar tog spektra, znaš, ti možeš ono kao određene druge stvari da radiš izvan, znaš, ono kao sad ako je određeni kod ili takve neke stvari, ali generalno se koristi taj valjda Creation Engine. Sad možda grešim, sad sam imali cirki pa i ne, sad jebi ga ono kao mozak, ono kako radi.
Ali to mi je nekako uvijek bilo fora, ono kao ti valjda kad praviš te neki svoj proizvod, ako si dovoljno cool da napraviš alat s kojim drugi ljudi mogu da prave dalje content. Map gledam, editor neki što god. Zar ne, naš ono basic map editor, ej pravi svoje mape, zar ne? Ja sam Half-Life, to je u Half-Life engine-u sam pravio mape. Ono. Tako je, i onda imaš Gmod iz toga koji je nastao i onda Gmod tek što ima milion ono kao stvari dan danas. Ono, meni je bilo fascinantno kad sam otkrio da mogu da ubacim koliko god hoću vojnih kamiona, brate. Pa sam napravio kolonu kamiona, pa sam napravio zgradu, pa onda kamioni ti prolaze, kroz ti budu lašte. Tu me mnogo interesuje, ne znam da si ispratio za ovaj novi Battlefield, ovaj portal, što će da bude. Ne. Znači, novi Battlefield imaće ovu drugu standalone stvar koja se zove kao portal, gde u suštini ćeš moći, znači imaš pristup svim asetima i svih Battlefield igara. Dobro. Znači, ono, hoćeš da staviš, ne znam, ono, kao 200 vojnika iz Drugog svjetskog rata i tipa 4 operatora iz ove nove igre, znaš, i ono, kao da ćeš moći da bukvalno praviš kompletno custom game modove. Baš pogledaj, Battlefield Portal trailer, jer mnogo je cool. Jer ne, i šta je sad, šta im je ideja, a nisu mnogo pričali o tom, ono, kao o cijelom mehanici, kako možeš da edituješ sve te stvari, jer je cijela ideja da je online. Što znači da ti lako možeš da edituješ sav taj kod i da smis, ono, tajmeri, health barovi, koliko jačina, koliko ovoga, i da možeš da edituješ sve te stvari, da kompletno praviš svoje game modove, ali na postojećim mapama. Pa sad, znaš, kao, ko zna, možda će smisliti pa dobro, možda i foru da napraviš editor, custom mapi i takve neke stvari, jer kao, sve te creative igre od Dreams, Little Big Planet, takve neke stvari, svi ti editori, Gmod i šta god, jesu uvek niše, jer nekako naš ono kao, neće svi ljudi ikada hteti da prave neke stvari, naš ono kao ako ćemo, realno uvek je sigurno veći broj ljudi koji želi da bude samo end user, naš ono kao, ne želim toliko vremena. Ja sam čoč u Age of Empires, Starcraft. Gdje god je bio editor, nešto bi napravio. Command & Conquer serija. Čovjek samo napravim jednu mapu. Tako je, barem da vidim šta može, naš ono kao, sve slažem. I jako je teško, mislim i tad vidiš da je jako teško. Da, ali jako je teško napraviti igrivu mapu. Dobru mapu. Igrivu, znači dovoljno igrivu mapu. I onda skapiram da je ozbiljen effort da bi došao od te tačke, a onda postoji se pitanje ko će to da igra. Jeste, ja ću da odigram, ja nemam više izazov da igram tu mapu, jer je znam, znaš, nekako mi, bilo bi cool da neko tu igra, ali nisam bio deo u to vreme nekog online community-a, tako da nisam se bavio tim, ali mi je super zanimljivo bilo, uvek sam morao, znaš, ako igra ima game editor, moram da ga pokrenem, samo da vidim šta može. Tako je, barem da vidiš koje su stvari, jer kao da napišem svoje ime, brate, nekim asetima. Bukvalno da vidiš određeni jednostavno ono kao valjda... Ono, koji je toolset? Znaš, možda ima nešto što će mnogo da ti privuče. Znaš, možda će da te ono kao, ono, mnogo više približi tome da želiš zapravo da praviš neki shit. Naprimer, skoro što sam imao ono kao slično iskustvo sa time, to si ti bio pomenuo onaj Game Glass. Da. Da, čovječe, da, to sam zaborio totalno, bravo. To je dosta interesantan projekat, šta što sam malo bez veze završio. Ajde da objasnimo šta je to. Generalno, cela ideja je da, ono, mislim, zapravo je... Zapravo je sve web, znači ono kao generalno možeš putem brauzera, možeš putem tableta, fona, šta god. Nije užasno komplikovana tehnologija, ali cijela poenta je da tu ti se nalazi ono kao kontrola, tu možeš da setupuješ kako god hoćeš, ono batene, keybindove i takve neke stvari. Ti na svom main kompu uvijek imaš aplikaciju koja ranuje u backgroundu, koja prima sve te inpute koje ćeš ti putem ovog ili ovog, znači sve je vezano za tvoj account. I dok igraš igru, da možda interaktuješ sa sad igrom. Znači, u smislu, ono, barem dve igre koje su ono kao automatski bile nekako podržane, ta je Elite Dangerous i Star Citizen, tu je generalno bila cijela fora da nekako ono kao update-ujemo sve te ono postojeće sisteme, da nekako ono, pošto sad naš kao, kako dizajnirati ovakav ono kao, jer tu... Ono, kad smo radili ono, user stories i takve neke stvari, ono, kao... Tad mislim da sam, barem što se tiče Star Citizena, znači, tad sam se oduševio koliko maturih likova obožava Star Citizen. Jel da? Da. Znači, bukvalno zamisli da su svi preko 40, otprilike. Da. Znači, imali smo... Znači, moja ekipa, da. Znači, nerealan broj ljudi koji su mnogo maturi, koji su investirali $10,000 u svoje setupe, gde naš, ono, svi imaju apsolutno, ono, Hotas i ostale pizdarije,
ogromne monitore, televizore, sim pitove za vibracije i ostale stvari. I onda kad sa tim ljudima, znaš ono kao kad sarađuješ, nekako kao kako vama nešto može da tu koristi, znaš ono kao šta te nervira kad koristiš određenu stvar, znaš kada majnuješ, znaš ovaj naš layout što mi imamo, šta tu možemo mi da improvujemo, da promenimo ili takve neke stvari. I onda tu jeste dosta ono kao zeznuta stvar, jer ti šta god da uvek napraviš, neko će imati drugačiju ideju za svaki delić otprilike koji ti imaš. Znaš, znači, možda će biti 70% zadovoljno, da, ali određene, sredina, da. Određene stvari, tu tačno vidiš devijacije, ono, kao kako svako zapravo jeste na neki način unikatan. Da. Znaš, ono, čak i ako imaju neke ono kao slične ideje, tu nekako ono kao skapiraš kao, i dalje je devijacija, znači i dalje treba znati kako dizajnirati sve te stvari. I onda šta je nekako bio fokus, ono kao za samu ekipu, da se napravi taj kao Forge, da ti sam možeš da praviš, znaš, ono kao posveće sve te stvari. Forge, zašto? Ba, tako su ga nazvali, u smislu, ono kao da ti praviš te svoje kao shardove, da ti bukvalno možeš da napraviš kompletan layout svih tih buttona, svih tih stvari, šta će da bude label, kako će da izgleda kada tapneš određenu stvar, šta će da se desi u igri, da se sve te stvari nekako... Čekaj, izvini, nisam ja to 100%, ja sam to pomešao sa onim mousepadom, o tom isto moramo pričamo. A, mousepad, dobro, da. To je Makin Ultima. To je super, da. Super fora, ali čekaj, šta je Game Glass? To je znači, aplikacija koja tako ti pomaže da kontroliš određene aspekte igre, da. Znači, ti... za koje igra nema interfejs. Pa, ili ga ima, ali nije dovoljno dobar. Da kažemo. Ali jednostavno, ne bih rekao da je to sad neka užasna zamena ili tako nešto, ili da je sad užasno bolje. Ali, za igre u kojima je tvoje iskustvo nekako mnogo, mnogo dobro. Znači, baš ovo sad što pričam ovim ljudima, ovo su baš specifična vrsta korisnika. To su sim ljudi, simulation da, ljudi. Okay. Znači, ti, ono, tvoj setup kako izgleda je baš onako, ono, znaš, ti tripuješ da si Captain Kirk. Znači, ti tripuješ da si, ono, na nekom Voyageru, ti tripuješ, znaš, da, nekako tim... To je fora. Znači, imaš ogromno usedište. Znači, imaš ono kao... ogromni hota sa ove strane, imaš ono jednu tastaturu, imaš jedan tablet, drugi tablet, treći tablet, imaš jedan monitor, drugi monitor, main monitor, na svakom nečemu ti je nešto što ti koristiš i naš ono sve da imaš pip, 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 pip. I za takve korisnike praviti ovakve neke sisteme da oni sami mogu da mapiraju određene stvari, keybindove, određene gluposti, a u ovim igrama ima preko ono, 1000+ komandi. Da, to je budlašta, možda... 3000 komandi. Znaš, zašto ono kao... Razne kombinacije, ovo, ono... Pojačaj ovo, spusti ovo, i ti već za jednu stvar si dodao 6 komandi. Znaš, ono kao za jednu možda simple neku stvar, ono kao... I onda samim tim, jako je teško na tastaturi da isprtiš sve te stvari. Znaš, ono kao posebno ako bacuješ A, Shift, 1, 2, Alt, da, Shift, control, nešto... Alt, onda Shift, control, pa Alt, control... E, to je cela poenta, znaš, i nekako sa ovim... Sistemom je bila ideja kao kako te komplikovane igre koje imaju baš nekako ono milion komandi, milion sistema, milion stvari, kako ja samo onda mogu da vidim na tabletu eject. I da ja pritisnem eject i da se desi eject. A da mi nije eject F8. A ja slučajno pritisnem F7, što je kao, ne znam, suicide. Da. Ili kao šta god. Ono, kao, distract, ono, naš, da. Mislim, tak je neke ono kao gluposti, tako da... To je generalna ideja za taj Game Glass. Izvini samo, ko je pokrenuo taj projekat? Pa startup je u suštini, ono, kao što lik iz Australije, što lik iz Kanade, online cijela ekipa, ono, kao više... Ti si učestvovao na tom projektu? Da, ja sam radio na tom, ono, full, ono... Ko je tvoj ono, deo bio? UI? Pa, više stvari. Znači, nije samo, znaš, nekako, ono, kao... Treba da osmisliš kako treba da funkcioniše, tako da definitivno ono UI, UX, ono klasično nekako, dobro, to sad otprilike nekako ide ono kao jedno sa drugim. Isto sam ono smišljao ono i sam branding, kako može da izgleda i sve te neke stvari, ali šta god. Bilo je tu sad naravno ono kao ima sad milion nekih ono kao isto ono gluposti, šta god, fokus firme, fokus ono kao mene i tog drugog dizajnera ono što smo bili. Da nekako ono, baš što sam teo u suštini tu nekako da se nadovežem. Ti kad daješ ljudima sve te alate za kreiranje, ti dalje ćeš imati tu nišu, tu jednu malu populaciju ljudi koji ima vremena, strpljenja, želje da pravi nešto što je kompletno novo. Što naš, nemaš već neke postojeće stvari da ti si iz fazona kao, ej, ovo radi, ovo ne radi, da nekako ono, želiš da se baviš time. Znači, to je samo za hiperentuzijaste.
ono što je bila ono kao naša dizajnerska ono kao misija jeste kako da ti napraviš taj onboarding da ljudi dalje mogu da kreiraju, ali da je dovoljno limitirano i da je dovoljno easy access da svako može da bude iz fazona, ej, ja ću napravim taj svoj shard, ali da je streamlinovano. Znaš, da mi ne daš odmah tu, ej, evo ti aplikacija, prazan canvas, imaš alat, imaš ovo, imaš ovo, znaš, znači to... Nego wizard, neki koji će ti pomogati rešiti jedan je, problema. Tako da. Je, znaš, i ono koji, to smo baš ono, apsolutno pokušavali da nekako pušujemo cijelu tu stvar, ali on, company dynamics i ostale sranje, ostale gluposti, to je sve ono uvek tako naporno, ono, posebno u ovoj cijeloj industriji, ono, kad nekako ono, kad ljudi imaju fiks ideje i previše su fiksirani na te neke stvari, znaš, i onda je jako, jako teško da izađu iz te neke, ono, kao fiks ideje, da kao, pa ne, znaš, ono, i onda uvijek je argument kao, pa ne, kao, bolje je da svima daš sve. Okej. Okay. Ako to, ko što sam radio u jednoj firmi, gde su, sam planio neki biznis aplikaciju, onda mi je vlasnik firme koji vodi kao ideju, kaže, pa dobro, ništa, ali napravite aplikaciju, znači da bude kao Facebook, ali da ima i LinkedIn funkcionalnosti. Da bude kao Netflix. I to sve za dva meseca. Da, ne, klasika, mislim, ono, je to, ono, znaš, ne. To ne može. Tu, posebno kad je startup u pitanju, baš je teško ako nisi fleksibilan. Jer ono, kao, šta god da si imao na početku, treba znati da jednostavno ideje će se menjati i da jednostavno ono kao nove interesantne ideje koje možda imaju mnogo više smisla od ovoga što se prvo radi, trebaju možda nekako da ipak dođu na... Da. Znaš, ništa nije zakucano u kamenu i treba inkrementalno graditi aplikaciju. Tako je, znaš ono kao ti imaš tu slobodu da jesi startup, imaš generalno ono funding, imaš sve te stvari, tražiš još fundinga, znaš ono kao, ali jako bitno valjda biti efikasan. Jer nekako, naš, ono kao, ako sada puluješ svu svoju energiju, da praviš te neki veliki proizvod, koji ne znaš ni šta je, koji je jako teško definisan, znaš, i kao, i onda kada prezentuješ tim ljudima, znaš, ono kao sad, posebno nakon celog ovog perioda, gledam šta ljudi prave, to su đubre, to su kurac. Zato što jednostavno način kako se prezentuje taj onboarding, da ti želiš da praviš te stvari, je mnogo čudan, mnogo je težak, mnogo je nekako, ono, nije easy. U kom smislu težak? Šta je kompleksno tu? Ljudi, ako nisu dizajneri, ako nisu developeri, ako nisu long time, znaš, ono kao ljudi koji igraju milion igara, koji kapiraju sisteme, koji kapiraju ono kao, znaš kao, ajde dizajniraj mi daljinski za tebe, bez da znaš išta, jer bi znao. Da, zar ne, znaš, paš je nekako, nije fun, šta je tu fun? I onda kao, ono što je bila naša ideja, kao daj bukvalno da imamo samo basic wizard. Basic layouti, određeni broj batona, labeluj svaki, mapiraj, gotovo. Pa mislim kao i svaka druga igra. Kao i svaka, znaš, ono kao, daj mi... 99,99% vjerojatno ljudi sve igre igra na default settingsima, keybindinga. Tako je, znaš. Mali broj ljudi koji menja nešto tu. Daj im tako nešto vrlo basic approach tome, da bi onda ti mogao jednom danom da pušuješ ovaj main proizvod svim tim ostalim ljudima ili postojećim korisnicima, da kao, a jao, možda mi fali još jedan button. A jao, možda mi fali, naš, ali kad je ovako prazan canvas, čak i da, znaš, ono, jednostavno, mnogo je teško, znaš, ja gledam, kad ja predajem ljudima, znaš, ono, kao bilo koje od ovih aplikacija u kojima radim, a predonting je teško, ono, odjednom sad milion stvari, šta je ovo, znaš. Što bi rekli, smedereci, preterano, brate. Pa preterano. Da, pa ne, brate, znači, ne možeš, to overwhelmed, znaš, otvoriš je. Photoshop. Baš je teško. I šta, otvoriš Illustrator i šta. Ajde sad nacrti nešto. Ne, znam. Znaš koliko puta sam otvorio, kad sam učio, ono, Photoshop, otvorim ih i kao sad ću ja nešto da uradim. Pa ne znam šta da uradim. Tako je. Ali sam krenuo da učim kad sam krenuo da obrađujem jednu fotku. Ne, naravno, to je fora. Imaš zadatak neki. Uvek će se desiti ako imaš sebi neku misiju. Da. Znaš, ali ta misija da ti se desi tako slučajno je rare. Znači ti moraš da budeš određena persona, ti moraš da budeš određen bukvalno user koji inače je okej sa time. Naprimjer, ti su sad makljao sa mikrofonima i sa, znaš, ono kao sa tim nekim stvarima, zato što si okej sa time, znaš, ne plašiš se toga, znaš, nisi lik koji će već da krene da rage-u i da te nervira. Da, ali uzme obzir, ja ne znam ništa o tome. Nije bitno. Ja sam sad učio bukvalno. Nije bitno, ali ti kao karakterna, ono, ličnost, figura, okej si sa time da čačneš, da pomeriš, da vidiš rezultat, da se ne plašiš end rezultata, greški, failova i ostalih stvari, nekako da samo
da znaš da je poenta u izdržljivosti. Jeste, to je ono što, mislim, ja dok sam radio tipa i banking. Da. U banci, Societe Generale. Sad ti, kad ti treba da objasniš nekom korisniku koji treba da počne da koristi to, a da, znači, to su ljudi koji ne da ih ne interesuju računari, nego, znači, smatraju ih najgorim zlom na svetu, ali ih silom prilike koriste, i sad ti treba nekom useru da objasniš kako se šalje lupom nalog. A ne može to. Ma ne. Kakve su ovo boje? To mnogo sito, ma to ne može, to ne može. A ključ je tome, kao i meni zove miksere, i kao tim ljudima koji treba počnu koristiti i banking, i kao ljudima koji treba počnu koristiti taj Game Glass, samo 2 minuta koncentracije. Pa zar ne? Ništa više ti ne treba. Tako je. 2 minuta samo fokuse koncentracije da i da spustiš taj stepenik onog, neću da prihvatim ništa novo. Isključi ga 2 minuta, ako nisi skapirao, vjerojatno ga nećeš skapirati. Treba će ti mnogo vremena, ali ne postoje aplikacija koja ne može se nauči za 2 minuta. Da, naravno. Bukvalno. Zato što ono kao, tu dolazi samo onaj dobar onboarding. Samo logika, ako je dobra aplikacija napisana. Dobro, naravno, ako nema ništa smisla, da, može i naravno. 50 minuta da bude i dalje ti nije tako jasno. Tako je, ako je logično napravljen organski, da prati neke ono paterne korišćenja, to je to, brate. Yes. 2 minuta je dovoljno. Ne, ali, za basic. E, a sad šta bi tu još nekako dodao, da u 2 minuta imaš rezultat. Znači da si ti već uradio tu stvar koju treba i da ti imaš taj ono kao, ej, bravo, znaš, uspio si, kao ono basic neki tutorial. Da. Ali da se ne osjeća kao da je tutorial, već da ti radiš nešto. Da, problem sa tutorialima je uglavnom što ti ne, end result tutoriala je samo tvoja edukacija, nije ali nemaš situacija. Game, da, nemaš game, znaš, benefit. Tako je, znaš, ono što bi poredio, nisi napredovao. Što sam pomenuo, na primjer, kao uđeš u prvi meč, jesu botovi, ali ti si dalje iskusio celu tu situaciju. Znaš, ono da. Kao, znaš, i dalje je bolji onboarding nego da si uradio neki basic tutorial, ovde pucaš, pogodi ove 3 mete, gore, dole, levo, desno i kao, ajde. Da, meni je bio dobar onboarding u Titanfallu, mi je odlično urađen. Keci dvojka gdje ti imaš... Dobro, kako ne, ono, zašto mislim, je vezano zašto je dobar sam, narativ nekako. Samo je nalepljeno kao, na priču. Nalepljeno je na priču. To jeste i dalje basic tutorial. Pucaj tamo, pucaj vamo, ali ti daje neku tu blagu priču uvodnu gde je kao sad, ne znam, tu je bio onaj neki lik, pa onda ti dođeš, čekaš onog, dok čekaš lika, gleda, vidiš rezultate prethodnih ljudi, tako kao gistro, ono, mislim... Brate, rispe, kako igra, brate? Sve znam. A sad ide se tekovi, brate, ono kao playboyu, brate, jedno i drugo. E, nisam ispratio tu priču. Baš je retardirano. A Respawn je realno džubre firma, ako ćemo iskreno. Što? Baš je džubre firma. Baš. Ali što? Ja ne znam. Ništa, sad bloko, Titanfallu i Respawnu, idemo. Koliko puta smo već rekli Titanfallu? Sad ćemo pomenuti ovo, da. A ne, mislim ono kao između Respawna i Apexa i šta god, sama firma nekako ono kao šta su, je... Šta su Apex mnogo Legends? Drame ima. Apex Legends nikad si im igrao, tako zove igra. Da, Apex. Šta je to? Jer sam sad skapirao to ti je spin-off, to ti je spin-off Titanfall univerzuma, gde ona glavna eksplozija se nije desila. Aha. Znači ovo je alternativni... Na kraju Titanfall dvojke. Ne na kraju bre, evo te na... Pa otprilike na sredini, ono kad putuješ kroz vreme. Ona misija da imaš onu mehaniku kad putuješ kroz vreme i kad ideš u onaj centar po onaj kor. Znači, jeste i onda sve eksplodira i ti trčiš kroz ona čuda. Apex Legends je u drugi dimenziji gde se to nije desilo. Dobro. I to je to. To je jedan od tih premisa. Znači, svi ti... A koje vrste igre? Je li to neki Battle... To ti je Battle Royale. Da, znači, ja ne volim Battle Royale igre, zato i nisam igrao. Da. Slažem se. Ali, jako je... Početak te igre je jako, jako interesantan. Znači, ono, pre 2 godine, ono, kao, bio sam ono day one, ono, player i nekako... Početak kako su releasovali, jer to je jedan od tih retkih igara koje samo se pojavilo. Bez ikakvog marketinga, bez ičega, razumeš? Samo ono kao, hej, nja, evo. Evo igra. Evo igraj. Imaš već streamere koji su plaćeni, oni igraju, oni će ti promovišu. Mislim, to generalno sad sve igre rade. Ovo New World isti kura, pa, znaš, ono, pa kao, moraš, platiš na Twitchu, ono, kao sve ove moguće, brate, da igraju i kao, baš je easy nekako da promovišeš igru. Apex, kao i uvek, će biti igra sa nerealnim potencijalom. Jer jednostavno ništa je usralo na to početku, je taj King's Canyon, ta mapa. Jer jednostavno, to je i dalje vrlo, vrlo iconic, dobra mapa.
mehanike koje su imale su bile cool. Gunplay je bio fokus. Nekako ono kao... Kao u Titanfallu. Postao je... Imao znači, Titanfall bez robota. Titanfall bez wallrunninga. I bez Titana. Bez pilota. Znači, nema pilota. Ovo su legende, kako su oni labelani. Znači, to su ti ono... Zamisli u celom tom njihovu univerzumu mercenary, to je special mercenary. Ali, znaš, da, nisu znači, piloti. Pazi, znači, premisa te igre je za mene ono, Dragomir Leko, jedan kroz jedan, brate, ono... Bukvalno, ali ja ne kapiram kako... Ja ne znam ništa o toj igri, zato nisam nikad ni igrao. Da. Jer sam je video kao još jednu Battle Royale igru i bio sam znao tebe, ajde, pali. Ne, od svih tih VR-ova definitivno... Ali nisam znao što je vezano za Titanfall, to je problem. Uopšte. Pa da, to nije jeste... Nije bilo marketinga, očigledno. Spin... Ma jeste. Pa ne, nije došlo do mene. Kako da ko došlo? Zna, možda... Ne, ma da jeste to sad interesantno. Kako to ono... nije došla ta informacija do mene? Da, kad toliko voliš ja Titanfalla, da, a da nisi pa, da... Ja znam za igru Apex Legends i vidio sam ja neke reklame, ali mi niko nije servirao tu igru kao deo Titanfall univerzuma. Da, to spin-off, ono kao... Da, možda nisam znao. Ne, ni bitno, da, dobro, to sam mislim, ja. Generalno, kao kako bi mogo da skapiraš su oružja. Zašto imaš Flatline, imaš R301, mislim, ono kao drugačije su labelovani, ali kao to su ta oružja, znaš, ono kao ti možeš da... Mislim, realno, ceo taj Titanfall univerzum je... Čudan je zato što nije toliko iconic. Ti šta sve imaš iconic? Imaš piloti i titane, zar ne? Mm. Ali sami univerzum i to su sve planete. To su random planete zašto space travel postoji, znaš. I onda da. Kao ti nekako nemaš tu... A meni se to sviđa u Titanfallu. Nema aliena, nema, kako nema zveri. Imaš. Pa nema. Kako nemaš? Na početku se biješ protiv onih, ne zovem, Jagrasi, kako se zove. A ne, dobro, to su životinje neke. Da, kao, životinje, okay, da. Da, životinje. Da. Ali intelligent, nema ti. A, to u smislu kao nema. Sve to, su, sve su te znači, životinje. Da, čovek da, na čoveka kao, i wildlife. Jeste, da ga tako jeste. I zato mi se sviđa te igre. Meni zato Titanfall doja. Što ja volim to ono čovjek na čoveka. Mm. Cool su meni alien i sve, ali, znaš, igra su Mass Effect i to. Naravno. Ali mi nije dovoljno gritty, meni postaje gritty onog momenta kad su samo ljudi na ljudi. Jest. I, ono, zato sam voleo Half-Life najviše delove kad se borim protiv specijalaca. Znam, jer ovaj deo sa alienom tu već ono svi smo za ono... Da. Da, ja sam nekako onako sakr za realizam, ono, znaš. Ne, ali opet kapiram, u science fiction. Skroz. Tako je, da, realno. Mora bude science fiction svetu. Pošto da, ako ti sagadaš to, titane i pilote, oni su na battlefieldima u ljudskim ratovima, da, tu nema ničeg drugog. Nema ono, da, ne borimo se u smislu ono za opstanak rase, nego, te bra, koji će blok da pobedi. Znaš, tebi će Titanfall biti ko Joe Roganu, ono, droga, majmuni i ostale stvari. Da, to je bukvalno, brate. Ja imam figuru ovdje, razmišljam čak da stavim. Vidio sam, realno treba da stoji ovdje, treba stoji ovdje, mali pilot, brate. Klaj, ali možemo figuru. Paus pilot, koji je ono pilot? Pogledat ću posle. Da li je Paus Blade ili je... Nećeš posle, sad ćeš da vidiš. Kako se zove ona, BFG, nije BFG, nego Hemlock, nije Hemlock, evo te. Evo ga, ovaj... Pa samo klatim mu s jedna noga, ne znam, dizajner, ovaj, error. Dobro, ima Pulse Blade. Pazite kako to dobro izgleda, čovječ. A ne, R45-ica, pa da. Ima Kara. Da, da kažemo da je... Figura je top. Figura je top. Evo, Kara. Naš ortak pilot. Pa, brate, zapio se, jer bi ga, naš, čekaj, ne, neću klipiti, moram ga nabesti, bro. Toliko, to je, ne, morat će, za stream da se klipuje ovu ideju, da se šeruje. Fak mi. Pa, moj kum će da mi razvali zbog ovoga, ali dobro, boli me dobro. Ovo, ja njega volim, volio mene, da. Ovo, anyway, znači, evo je gotivna figura. Pilot iz Titanfalla. Ovo, Apex Legends, da, eto, nisam ga igrao i nevjerojatno ću ga igrati samo zbog formata igre. Ne, kapiram, ali imaju sad neki drugi mod, imaju sad kao Rene, da je u suštini economy varijanta. Znači da kažemo kao neka vrsta CSGO, možda skupljaš određene poene na mapi, 3 vs 3 i economy round u suštini valjda će da stoji. Ovo je pucao mene, brate. Skrati podcast, neću. Šta je to? Šta sam pričao? U suštini ekonomi. Kupuješ oružja, kupuješ ono loadout i takve neke stvari. Da kažemo, kod CSGO ili bilo koje ono
economy mod, ono kao da kažemo da je cijela poenta da drugi tim može da ima slabu ekonomiju i da na taj način si možda jači jer si imaš bolje oružje ili šta god. Tako da ajde, taj mod je možda kao interesantan za, mislim, free to play igra kao to ono što sam i pričao i malo pre, nekako dobro je zato što ako hoćeš da probaš, easy access je. Instaliraš i igraš, napraviš fucking account, biraš koji hoćeš store, da li hoćeš Origin, Steam. Da, ja sam, mislim da nema ja nigde. Sam bukvalno na svim storima. Da, ja u principu nemam nikakvo opravdanje da ne odigram. Tako je, znaš, nekako ono, Epic barem Legends, da zbog toga što sam instalirao sam fucking Hyperscape. Da, da, da. Koji je da, da, ono, ja ne znam, ali meni je ono smeće, znači je ništa. Ej, mnogo dobar potencijal, to je mogo da bude fantastičan arena shooter. Ne, ne, ja ne, ali point je tome što je to Battle Royale. I learning curve je nenormalan. Znači ja nisam mogu da uradim jako dugo i bio sam zvan majak. Ne, pazi, posebno sad, jer sad ako kogode je sad ostao, su samo die hard idioti. Da, isto kod Titanfall. I bila je ova neka isto, jel to pričom Ubi, jel tako? Ubisoft je radio Hyperscape, da. Ovi radili su neku firmu, da, igru The Crew. Neka vožnja automobila. Da, što imaš cijela Amerika, da. Bože, koliko glupa igra. Bože, koliko glupa igra, ja nisam mogao da verujem, ja sam se toliko iznervirao da sam hteo da uradim shift delete, ali realno moram da uradim uninstall, ali znaš koliko sam se iznervirao. Sada. To i onda sam instalirao Rainbow Six, The Siege, ili Siege, kako zove, i odigrao sam jednu partiju, onda sam vidio da je Rainbow Six, ti igraš na mapi koja ima vreme. Znači, Rainbow Six igra na... svaka runda ima vreme, da. Ali kako Rainbow Six da igraš na vreme? Znači, to je pa totalno... Pa isto kod CSGO, isto kod bilo koji. Ne, ali da, totalno je kontra koncept onoga šta je Rainbow Six igra. Rainbow Six igra je taktički šuter gde ti imaš neograničeno vreme ili PvP. Nešto. Da, i meni je totalno... Ja ne znam da li ima uopšte single player. Ma ne, ona sigurno nema, ali svi prethodni Rainbow Six-ovi... Pa dobro, to je single player, koga briga, naravno. Single playeri gde je taktika, šunjanje, to je ključ da ti savladaš neprijatelje na taj način, a ti uzmeš franšizu onda zamisli, zamisli kao šta, igramo PvP i sad meč traje, to je runda traje pola sata. Ne, ne može, besmislen, ali napravi drugu igru, ali naravno moraš da iskoristiti potencije. Ok, u svakom slučaju Rainbow Six Siege je bukvalno bljuvotina za mene bila kao te braj zdravo. Ne, interesantno. I onda ako sam ja te tri igre mogu da odigram i da probam, Apex Legends. Pa mislim da je glupo da ne probaš, zar ne? Ono, znaš, mislim, realno. Jednostavno, ono, kao entry level je dovoljno mali. Meni ikonografija, znači, dizajn, taj sci-fi dizajn Titanfalla mi je... Ne, piloti, titani, fantastično. To je, a znaš kako je, ja pričao sam, što je najgore, uspio sam da kontaktirao, to sam možda već pričao u podcastu, ali tebi da kažem, kontaktirao sam art direktora Titanfalla, na našo lika na Facebooku, i kao, Tebra, respekt za dizajn. Ono, čekaj, šta bre, Vince, koji? Vince je Zambijele valjda direktor bio. Ne mogu se zovem. Čudo neko Amerije, ali ima neko italijansko ime prezime. Tako nešto čudno. Pa Vince Zambijele jedino da mi pada. Nije. Ne mogu da se setim. A on je bio art direktor. Ne mogu se setim. Kako je on pravio sve to? Ove sve robote, na primjer, Titan je pravio kit bashingom. Znaš što je kit bashing? On uzmeš plastične one modele, da ispričam ko ne zna, znači uzmete one makete za avione, tenkove, šta god od plastike, to i onda sami napravite nešto svoje što niti imate uputstvo, niti nije predviđeno da se napravi. Znači iskoristiš 200-300 ono lupom kitova i napraviš nešto svoje. I oni su, njegov proces pravljanja Titanfall je bio baziran na kit bashingu, ja sam veliki fan toga i to radim. Mada nema vremena sad, to nebitno, ali to... Prošlo si kroz to, kapiraš da, proces, kroz to, da, tako je. Da, sam pravio makete i to, ložim se i dalje na to, kupujem i da, nema vremena se bavim tim, ali jednog dana. Da. I mene taj moment ceo tog nekog organskog nastanka, celog tog dizajna i vizualnog tripote igre, mene to oduševilo. I ja iscimam liko, reku, Tebra, respekt, svaka čast. I on kao, i onda uđemo u spiku. Nešto smo kratko pričali, a ja sam u to vreme pisao scenariju za neki onaj sci-fi moj bravo. Bukvalno se to poklapalo sa mojom vizijom kako bi to trebalo otprilike da izgleda. No. I onda sam ga pitao kao Tebra, kao bi radio na filmu. Koliko par? ne, on bi fazonu, kao bih,
But not in this lifetime, ili tako nešto? Pa da, zašto mislim, fazonu, ti likovi vrate, rade milion drugih stvari. Da, kao ne imam ovaj projekat, rade pa, ono, respawn, ovo, ono, znaš, no, no fucking way. Ali kupio sam knjigu The Art of Titanfall. A dobro, dobro. Odlično, mislim, ono, velika. Jasno. Evo to što je dobra knjiga. Treba nju da okačim negde ovde, to treba da unesem ceo setup. Treba ti bling. Ne, treba... A? Treba ti bling, treba pa, ti drip. Treba mi, ono, da. Ono, meni gaming se svi, drip. Ono, meni se sviđa da farbam vizuelno ovaj podcast bojam ovim. Jer fantastično izgleda. Ne, ko je ovo farba? Ti ili... Ne, to je Nenad. Nenad. Da. Da, inače ti si živo u stanu. Tako je. Znači na mestu gde sad snimamo sobi, ovo. U ovoj sobi, znači ono, barem prvih mesec dana, ovde je bio dušek, ovde je bio TV i Sony. Sve što ti treba, već. Tad je Battlefield 4 bio i to je to. Znači, apsolutno se sećam ono prvih mesec dana, bukvalo ono kao, kao što sam tad bio frontmanu ovde. Kao bukvalo dođe da, mi kao imam dušek, imam TV i Sony, to je to, to je cijela ova soba. Ne treba ti ništa bilo, više, ono, da. U tom trenutku ne, ono, ali kako se zove. Da. Ne, ova gajba baš ono, se malo dotakli, Sun Castle, dosta lepih sećanja, ono. Jeste, super. Ovo, i sad mi ideja tu iza tebe da stavim policu. Da, sa, treba neki ono, shit, zar ne? Pa parafernalija. Ovde je Nenad imao isto neku policu. Jeste, tako bila, je, tako naš, je. Jor, kao, ovde, ovde ću isto da zveknem policu iza mene. Kažem, treba ti neki blink. Mora ti stavi malo svetlo da se, iza. Meni se ne sviđa, na primjer, ja kako se uklapam sad ovu pozdinu. Kad imam crnu majicu, tako je, tako je, znam, shit. Stopiš se. Stavio sam ove difuzere svetla, ove svetla zvuka, na onu nišu. Mnogo lepše izgleda kada nema ničega na njoj. Logično. Ali morao sam da stavim da malo ubijem reverb koji dalje postoji, jebi ga. Ali sa tim policama uradit ću neke panele. Dosta je posla, nemam vremena da se posvetim. Ma, to, naravno, to je problem u tome. Ono, da. To sve ali, dobro, usputno ćeš da, uspeti. Realno, ono. Znaš, ovde kapiram bukvalno ono kao da imaš samo one stakane vitrine i onda kupuješ figure i ostale pizdarije. Da, pa što ono, da kupujem, imam ih. Pa eto, u ostalo, na kraju krajeva, ono kao da iskoristiš sve što imaš. Sve, i pa sve što da... imaš što stoji u kutijama jer u pa, kući da, nemam da ih držim. Nemam ni mesta. Pa nemam mesta, da, bukvalno. Ove, ne, to knjige, ovamo tamo, znaš, neka ono, veštačka biljka. Bukvalno one staklene Ikejine vitrine su, bukvalno da imaš one, dve bili, i, da staviš, da. I da staviš dva neko svetlo iza. Ne, hoću napravim custom da bih ubacio tačnu dobro, okay, dimenziju custom, prostora, naravno, da. Ali ništa, bela ono. Htio sam pravim onih OBS ploča, one kao... No, dobro, to ti iz... To vrte duplo skuplje od Iverice. Bukvalno, o, da fizički dupljorko. Ja sam mislio to ono kao čip, materijal. Tembra nije. Pa izdržljivije na temperaturi. Da, jeste, stvari, ne, naš, mislim, kvalitetnije svakako. Radna ploča je bi, da. Naš, mislim, kao ono. To, od toga sam hteo, vidjet ću da ću pravim od toga, ali da, malo ću da pimpujem ovaj studio, ali samo da to dođe na dnevni red, mislim, to je ono, znaš. Čekaj prvo ovaj tehnološki deo. Tehnološki, da, bukvalno sam u tom fazonu. Jer kao prvo, džaba kupuješ na sve te druge stvari, a kao onda i dalje ono se mučiš sa kablovima i ostalim zranjima. To, upravo to, ne, ne, upravo to. O tom potom. Ali dobro, mislim da je uvijek lepo da se priča realno o tim stvarima, jer kao ono, hajpuješ sebe i možda i ono i kao i drugi to, isto. Ono kao, wow, ej, možda kao, hoću da podržim podcast. Da vidim kako to možda spakuje lepo. Pa ne, ideja je da ovaj zid kao srušim ceo zid i da napravim mnogo ovo, veću je jedno ogromno sabetina. Da. I čak da srušim i ove zidove vamo, da sve bude jedan ogromni i onda se sruši zgrad. Ne, ali mislim da bi dalje, barem ono kao građevinski, mislim da ne bi mogao svaki zid ono kao da srušiš. Ne mogu srušim ovaj stub iza tebe. Da, to. Njega ne mogu i tamo šans. Ima još jedan stub, ovo sve između mogu. Može. Znači, ovaj, ali pitanje je da li želim to da radim, jer treba mi opet šok soba. Da storujem sranje. Ne, tamo mi stoji Lego, treba da donesem makete moje. Znači, da storujem čubre, ono koje imam. Kretinske, da, znači pa kao, ovaj, da izbacim stvari koje žena kao, brate, nema malo mesta u armanima tvojih kutija. Imam fantastu. A ja kupujem konkretne makete aviona. Jer imaš rano barem da ih spakuješ, jer ja imam isti kurac, ono, imam par maketa koji nisam nikad spakovao, ono, kao i bukvalo, ono, maturi, pa, gledam ja, me, imam, ono. Ja imam desetine kutija super dobrih maketa, jasne. Uglavnom su ono moderni ovaj, da, vojni da. Avioni, da. Ali to sve stoji u kutijama,
ne otpakovan. Čeka dan. Da, čeka dan. Čeka dan, a šta, brate, budu iz fazona ono kao... Kupio si Airbrush i sve ludilo. Radi live stream, brate, gde ćeš da se zajebam sa time. Pa to hoću time. Da radim. Zar ne, to je fun. To zahtjeva vreme, čoveče. Pa, ali iskoristi ga kao live stream. Jeste, i onda ja si iskoristio da radim, to vreme za nešto. Da, ja sam radio, tipa imao sam neku maketu, to mi je stari neki, ono F14. Da, da, da. Tomcat, koji sam jako klinac složio, bez farbanja, i onda sam ga farbao nekim trash bojama. I lepio sam ga nekim lepkom za papir, i koji se ispostavio da u stvari nije lepak za papir, nego neki acetonski koji mi stopio maketu, znači haos. I našao sam tu maketu pre nekoliko godina, znači ta maketa, to sam bio klinac, jebate. Hmm. Ono, tipa osnovna škola. I onda sam je, rastočio sam je na sve, na sastavne delove, i onda sam koristio neka sredstva, onaj Axels Grasso, njima sam skidao, brate, farbu, i dobio sam ga u nulu. Ona je oštećena, sjebana vama. To je bio sam u zonu rebuild moje, jedna od mojih prvih maketa. I noš, kako sam ga uradio, čoveče, dobro. Nisam je završio, ostalo mi jako malo, ali tad sam ono uzao airbrush, pa sam, buh, bit će da odlično. Pa bit će da ja, brate, distribuji to. Ja, to sam fotko sve, ali nisam normalno. U momentu, a razumeš, zašto je bitno da ovu gajbu možda setupuješ, da ti je sve nekako spremno, da imaš stanicu za ovo, stanicu za ovo, stanicu za ovo. Ja nekako kad sad isto pokušavam sa streamom da nekako ono, da ga spakujem za sve moguće situacije koje želim da nekako ono kao napravim. A e, priča mi o tvom streamu, ajde. Da, to sad skoro je bilo. 1, 2, 3, go, čekaj, pauza, moram WC. Što se tiče streama, da, sad je bio u, jebote, da, prošle nedelje u petak, da, znači tad mi je bio ono kao prvi. Baš nisam znao što da očekujem, a i dalje ne znam generalno šta da očekujem, znaš, kao prvi je stream, kao šta ja mogu tu da znam, a šta me nekako... A to je bio prvi stream? Tako je, to mi je prvi bio. Oh, fuck, okay. Tako je, baš bi bilo nekako ono kao... Premijera. New, znaš, ono nekako ono, baš nikad pre nisam radio tako nešto, znaš, ja uvek do sad nekako kad bi radio sa učenicima, znaš, kao to jeste jedan na jedan, mi live radimo, ali jedan na jedan, znaš, i ono izvini, kao... Izvini, aj pre nego što nastavimo, da samo ispričaš brzinski... Ti pored dizajna, kreative, ilustracije... Uslužnog rada i svih tih stvari, da. Ti isto si istripovao i da obučiš neke mlade ljude kako on, mislim, da... Ne mlade, da, baš ne nužno mlade, da. Kogod poželi. Znaš, top. Gledam, tipa, najstarije da sam imao, su imali 43 ili tako nešto, ono kao... Baš razni profili. Ko ja sad kad bi došao, to je to? Pa, u suštini da, znaš, jer nekako ono kao... Ono što se tiče moga, ono predavanje i načina... Načina, mislim, ja to govorim da jeste mentorisanje, zašto nije kurs, baš je daleko od kursa, jer ništa nije tu standardizovano, svako ima drugačije. Mm. Znači, bukvalno za svakog je apsolutno unikatno, znaš, ovo nekako čak možeš da gledaš kao neka vrsta, ono kao, ono, seanse, psihoterapije, znaš. Coaching te... neki, da. Dobro, ali dobro si rekao, mentorship, da. Mentorship, ti si mentor, mislim da je najbliža reč koja može da nekako opiše kako ovo u suštini izgleda. Znaš, jer znaš, nekako ono kao ni za jednu osobu nisu isti zadaci, nisu iste stvari, jer svaka osoba je drugačija, tako za ne. Je, tako je. I onda tu nekako sam uspeo u nekom brzom roku, ono kao kroz tih par ljudi, da uspem da nekako adjustujem sebe i moj način kako ću da predajem i da, znaš, ono kao, aha, nekom treba malo sporije, nekom trebam da dodajem ovake stvari, znaš, i nekako da ja pokušam koliko ja sebe mogu da modifikujem, da bi nekako najviše se potrudio da svaka osoba kapira. Da samo iole kapira, znaš, da mogu da ti ono iole vidim oči ili da ti čujem glas da. I da... kapiram da ti kapiraš, znaš, i da ne moram da se brinem i da možemo da pičimo dalje, znaš. Da, i da prepoznaš ono, emociju, da. Tako je, znaš, ono kao, i, to, i uvek sam, nikad nisam teo da se ova neka stvar pretvori u to neko kao masovno, znaš, uvek sam želeo da ima taj kao jedan i jedan pristup. I onda taj stream mi je tu nekako kao, i dalje mi je čudna stvar, i dalje, znaš, ne mogu da plejsujem egzaktno zašto mislim da je to cool, ali tu sam iz fazona da, znaš, ono kao ja i dalje ću da predajem, i dalje ću imati taj ono kao jedan i jedan approach. Ovo, što se tiče streama, mi palo na pamet da ja naprosto samo dokumentujem određene stvari koje mene interesuju. I da nekako kroz to moje interesovanje da možda mogu da prenesem taj hype ili tu želju ili misiju, šta god imam, za koji god stvar da radim, znaš, da li treba da učim kompletno nešto novo, što ja ne znam. I da nekako kroz to dokumentovanje nečega kako ja učim nešto novo, da možda i drugi ljudi jednostavno mogu da samo, ono, tag along, znaš, ono, joyride, da, jednostavno, da možeš da se slide inuješ u ceo taj trip i kao, wow, da ja, sad ću ja se još nekim da učim.
Tu generalno ono kao, da kažemo, nisam baš dobio direktnu ideju, samo mi je bilo interesantno, na primjer na YouTube-u što ima mnogo ljudi da streamuje kako uči. Bukvalno, znači samo pleje i uče. Znaš, ono, kao svako je tu za sebe, ali ti imaš community ljudi koji svi onda zajedno uče i onda, znaš, ono, kao, šeruju taj bol ili tu dosadu ili tu monotoniju, znaš, i nekako ono, ide ti ta neka muzikica u pozadini, vidiš te druge ljude koji svi čutanja. Uče, bukvalno, znaš, i svi pleje i uče. Znaš, i ono, kao, iako je... Jako interesantno videti, evo te, znaš, ono kao, šta bi dao da sam ja to imao kad sam ja učio? Da, to je ono peer pressure, brate, znači moraš da sediš da učiš, nije ono sad kao sad ću ja crta nešto sesci. Ali izgleda da je cool, jer izgleda, znaš, nekako ono kao, posebno jer svako je spakovao taj setup da je interesantan, znaš, ono kao, naravno ima tu neka mačka uvek da bleji, znaš, lepo, ono kao, lepo namešteno sve, ima smisla, znaš, i onda kao vidiš kako drugi ljudi uče. To je ono što mene mnogo, mnogo, mnogo jebalo dok sam ja bio nekako ono kao učenik, jer sam baš bio džubre. Da. Baš sam bio smećer, onako najgori. Ali baš iz tog razloga sam bio sa zona kako bi voleo da sam samo imao pristup drugačijem razmišljanju. Jer ono što mi se nudilo kroz osnovnu, kroz srednju, kroz kao i onda faks, posebno privatni faks, jer to je ono još gore nekako. Da, to je kalup. Tako je, koji i ti, ako nisi tu, odbačen si. Znači, a edukacija je stvar koja je ever-changing. To nikad ne treba da bude stvar. I onda nekako sam bio sa zona kako da, znaš, kao kako da ja pokušam da pristupim tome. Jer nekako u tom trenutku kad sam kao krenuo da predajem, to sam neke ono 2015. Baš nakon frontmana, da sam nekako bio sa zona do tada, sam baš ono... Dosta grindovo, prošao kroz dosta firmi, baš brda nekih projekata i nekako skapirao da me smara malo više, da ponovo grindam i da ponovo ulazim u sve te stvari, kao možda imam priliku da samo pokušam kompletno nešto, ono, kao drugačije za sebe. Da, znaš, ono, kao, ajde sad nova etapa, jer kao, znači, ono, kao, sajtovi, aplikacije i onda web appovi, pa onda komplikovani sistemi, pa znaš, ono, kao, fintech proizvodi, pa onda tipa logo je tu nekako krenuo da onda ulazi, pa onda ilustracija kroz frontpin i takve neke stvari, pa onda tek ono sve te stvari vezane za gaming. I znaš, nekako ono kao sve te putanje i sva te iskustva su mi nekako dokazala da ja mislim da svako može da nauči, svako može da vidi suštinu ako je dobro prezentovano. Tako da to mi je nekako bilo kao, hej, hoću bude mentor, hoću da pokušam da nekako ono što je mene nerviralo i da nekako ponudim to isto iskustvo drugim. Tako da da, od 2015. to sam bio krenuo. Prvo sam krenuo baš ovde. Ovde, da. Tako da. Je, znaš, ono ovde, bukvalno ovde iza zida, vrati, da. Gde je bio, kako se zove, ono, taj deo. I taman bi ljudi sedeli na ovom velikom stolu, ovde bi isto ponekad sedeli, pošto ovde šta se jednom trenutku desilo, baš je bila navala. I onda odjednom ja od ono 10 ujutru do ono 9 uveče stalno je neko tu. Znaš, ono kao u isto vreme možda budi bukvalno ono 5 ljudi, brati, ono kao na smenu, znaš, kao sad ti pa sad tebi nešto pokazujem, pa onda sede sa laptopovima i radi, ili takve neke stvari. Ono. Da, ja. Ne, iz tog razloga sam onda bio zona cool, hajde da imam sad kao dedicated prostor, onda je to bila ona Baba Višnjina. Jeste, i onda posle toga Svetozara Markovića. A šta je bilo sa Baba Višnjinom? To si, znam, si ušao na co-working, ono je tako s ortakom onim. Da, u suštini od te gajbe cela poenta bila da se pretvori kao jedan deo da će biti co-working, a drugi deo da će biti kao za predavanje i tu onda mi je bila misija da kao pokušam da ubacim jest, još da predavača. Napraviš, da. Pa da, da bude kao closest, znaš, da imaš ono određeni broj predavača, gde ono kao, znaš, ako imaš i nekog za development i neko za branding i šta god, i onda od jednog predavača sa jednim učenikom vi radite određenu stvar, imate određene asete i da onda tu stvar mogu ovi drugi da iskoriste, razumeš? I da uvek nekako svako može se dopunjuje da i onda kao, ne znam, Johnny predaje montažu i da onda od svega toga možda mogu da izmontiraju neki ono kao promo ili šta god, znaš. Tako da to jeste bila ta ideja, lepa ideja, ali egzekucija toga je, bože, svašta jako, jako komplikovana, znaš. Nekako, kompletno kapiram to sa fakultetima i sa svim tim ustanovama, održavanje svega toga jeste naporno, znaš. Znači, ono kao, nikako ne mogu da kažem da taj, ono kao, taj logistički, ono, funkcionalni deo, da,
dosta je heavy, ako nemaš... Dobra, zato ti trebaju posebni ljudi koji će se bave samo time, ne ti kao neko koji upravo je to. Predavač to, koji osmišljava koncept. Ono što je mene tu definitivno... Pa, ono što je tu mene definitivno mučilo i što je nekako baš bilo komplikovano, je sam ja bio tehnički sam tu. Znači ono kao da. Nekako ono osmišljaš za taj coworking šta kako. Predaješ ceo dan, svaki dan konkretan da bi ono kao mogo da platiš sve te stvari i naš ono kao održava i ovo. Onda u tom trenutku ono kao ker slomio nogu. I onda moram da živim u kancu i onda ono to traje najduži period i onda ono kao stari se o keru, bavi se ovim, bavi se ovim, bavi se ovim. Samo jednom truku jednostavno postalo je baš nekako overwhelming. Znaš, je nekako ono konstantno si point? Sam. Pa poente bukvalno više nema. Poenta koja je postojala na početku je samo nekako ono kao blago fejdovalo jer kao ti ne znaš više šta radiš. Smaram je što samo nikad nisam mogao da baš nađem tu možda drugu osobu ili treću osobu ili četvrtu osobu koja bi bila iz fazona hej. Da, neko da pogura. Ja ću da, znaš, ja ću baš da to, da isto kao i ti, da bude, znaš, ono, i da je to nekako da svi, ono, kao guramo i da svako ima svoj, ono, kao deo i da svako može da ima automatski svoj deo zapravo od zarade svega toga, znaš. Tako da to je dosta komplikovano, ali tu ako ništa sam se skapirao, u ovakve stvari, bez partnera, baš ne treba, baš je teško. I to je to. I onda sam nekako malčice batalio sve to, jer sam jednostavno baš bio drainovan i onda sam postao malo hermit. Malo sam baš onako ono, ozbiljno se distancirao od svega, od prilike, ono kao i bi su zvana, treba mi onako polako da nekako ponovo ono, skupim energiju i šta već ne. A u tom periodu šljak moj blackjack. To mi je bilo ono kao main stvar. Znači, jer sam, bilo, da, pa tako, jer sam bio su zvana kao, pa da, znaš, jer kao ovo je ono mučenje, ajde, znaš, ono kao da radim bilo šta i kao, hajde, što da ne. Tako dobro, slučajno, ali veliki, nekako, veliki, mislim, svaka čast što si probao. Da. Nisi ga lako pustio, ali sve osim matematiku na kraju i da. Ne, znaš kao, ja gledam, to sad znaš ono kao šta bi bilo kad bi bilo, znaš, da nisam možda se fokusirao na coworking. Ili da sam kroz coworking tražio ljude da bi ja samo delio taj prostor, znaš, da to nije bio coworking, znaš, da to nije bilo ono ceo te neki sistem, već da je samo bilo varijanta, hej, aj samo delimo prostor, vi ste tamo, ja sam ovde, jer kao šta je bila fora, hoda mi je bilo realno vrh, ali previše ljudi, konstantno, znaš, da, kao i nekako nije imalo smisla da se stalno gura i, znaš, ono, ako još hoćeš da imaš privatan život i take neke stvari, znaš, nije dovoljno velik prostor da možeš da se kompletno nekako ono kao odvojiš. Ono što je tu gotivno, spreman sam za ovo sledeće, a to je možda tako neka sad kao da kažemo... Prva stvar, da sam bio iz fazona, hoću da se povratim nekako u cijel taj trip, ono kao što edukacije, što pravljenje tih stvari za drugi ljude i da nekako isto mogu da smislim kako da monetizujem to i šta već ne. I onda mi je to bio prvi pokušaj pa sad već ono 2 godine, je bio taj kao Vessel of Creation. Aha, gde mi je bila ideja, mislim tako sam ga prvi put labelovao, ono kao čisto kao da pokušam. I da to ima svoj Patreon i ja da samo pravim taj neki content i da na Patreonu budu ono što wallpaper i long klipovi i takve neke stvari gluposti. Mislim ono klasično one putanje bilo kog. Dobro, osobu da ono pravi... Best practice ono. Pa zar ne, znaš, i kao čisto ajde da pokušam, znaš, da vidim kako to ide. I onda, znaš, kao napravim par tih ono stvari i onda prođe godinu dana, umeđu vremenu naravno ne bavim se time, radim poslove, radim druge stvari, jurim par i ostale gluposti nekako... Dobro, okej, okay. Prođe godinu dana i onda ponovo probam sa tipsijem. I onda kao bukvalno ono kao, hajde sad to, znaš, kao da sad bude, da zajebi Vessel of Creation, aj neko bude tipsij. I napravim moj basic plan. To je Tipsy Pixel, godine, je? Ha? Tipsy Pixel, je? To mi je main stvar, znači, tako se od uvek zvalo, to je znači to, 2000, mislim, to, Tipsy Pixel bi je ideja nastala još... 2000 do, ono, ne znam, 10. 11. kad sam prvi kao tutorial napravio ono, na Vimeo još, ono, kad je Vimeo bio ono, matur i gotivan, gde je cela bila poenta, ja snimim svoj proces i onda ja radim voiceover da sam cirke i da komentarišem sve što se dešava. A si realno cirke ili nisi? Da. Aha, dobro. Tako je. Zato je bilo ime. Real deal, da, Tipsy Pixel, cool. I bilo je nerealno zabavno. Mnogo ljudi je baš ono gotivilo, taj klip ono isto, baš ono je imao neke ono kao okej preglede i nekako pokušao sam sa time da idem nekako dalje, znaš, da je cijela poenta da kroz humor
i kroz gotivne stvari koje se dešavaju ono kao u tom time-lapse-u, znaš, ono kao i sve te stvari su trajale minimum 45 minuta, znači ništa nije bilo onako ono kao brzo. Jesu to bile live streamovi ili... Nema, ja samo snimio i okačio na Vimeo. Da, jeste, tako je, da. Svi ljudi koji su me znali online ili na Twitteru ili tako nešto, nekako to je više bilo za sve te ljude, znaš, čisto ono kao ha-ha-hi-hi-hi. Pošto je meni od uvek bila neka potencijalna želja da šta god da radim, da je u nekom humoru. Ili da postoji nešto funny slash retardirano slash... Da, da nije ono ozbiljno predavanje. Tako je. Znaš, na primjer, ne znam... Da opustiš ljude, realno. Kako? Da opustiš ljude. Tako je. Ali, sve to mi nekako pomoglo za taj ono kao tipsy pixel moment da dizajn, učenje i sve te stvari da nikako ne smiju da budu ozbiljne i dosadne i nekako ono ti prezentovane kao te neke ne znam nija kakve stvari, jer ako se ne zabavljaš i ako ti nije fun sve to što radiš, šta ti radiš? Bukvalno, znaš, ono, kao šta je onda poenta? Da, jer, ti naš, ne treba da imaš posao u životu, nikako. Tako je, to baš je, znaš, kao jeste posao i jeste naporno i ima svih svojih ono, kao ono, komplikacije ili šta god, ali ja i dalje, ako 17 sati nešto čačkam, grindujem, pokušavam da skapiram, ja se i dalje zabavljam. I dalje mi igra. Jeste. Naš, da, ono, kao... i to, ali to je ono, kad prestaje da bude posao, nego postaje da bude fan. Jedno čekaš ponedeljak da bi krenuo da radiš na tom i ako si radio posebno na tom preko vikenda. Ako imaš pasiju prema projektu ili prema nečemu, znaš, to su ono kao sve, wow, ono kao baš lepi momenti. Ali ono što mi je tu bilo samo kao bitno, ti to jedino možeš da imaš ako si siguran u svoj skill ili u svoj način razmišljanja. I tu mi je došao taj improv moment. Jer ja nekako, mislim, generalno sve te sesije, kako su uvijek bile spakovane, ja nikad ne znam šta ću da radim. Razumeš? Znači, aha, uvijek on the spot mi live smislimo šta ćemo da radimo i ja samo krenem. I to je uvijek, to je bukvalno RNG. I tu ja samo pokazujem taj ono kao creative, da, ono kao engine, koliko je dobro ako radiš na tome, ako radiš na svojim ono vizualnim bankama i ostalim stvarima, ako si prošao kroz tih mnogo ono iskustava i šta da god, da ti... Te bro, sad mi napravi nešto i napravit ću ti nešto vrh. Znaš, i bit ću zona, wow! Da, ja. I taj osjećaj sam uvijek nekako teo da nekako ono kao prezentujem. Znači, taj prvi stream je faktički prvi korak u tome. Prvi korak u tome, tako da, je. Ja sigurno želim da nastavim sa streamingom, želim da pravim, šta mi je isto ideja, da generalno za druge aplikacije da isto radim ove kao intro videe. U smislu kako da skapiraš razne aplikacije. Gde je ono kao... Ono kao kretanje kroz meni i korišćenje... Tako je, bukvalno ono od basic korišćenja i da kroz to basic korišćenje da i dalje možemo da napravimo nešto što je cool. Znači to imam sa Photoshopom, jer nekako PSP uvek bio main stvar za barem za to na ljudi, znaš, ono kao onda sad imamo Figma, imamo druge Adobe aplikacije i takve neke stvari. Želeo bih da prolazim kroz sve te stvari, znaš, što 3D, što animacije... Što sve te neke stvari, pardon, i da nekako ono, da kroz moj journey lični, ono... Što... Ali kaži mi, znači ti na streamu učiš. Ovo sad, radiš. Prvi put što je bilo, je i meni bilo novo. Znači nisam nikad pre uradio, na primjer, da baš u Figmi napravim tu simulaciju 9 slice-a kao u Unity-u ili takve nekim engine-ima, gde ono kao ti od jednog buttona, bukvalno da imaš basic sliku, da možda isečeš... ono, 9 različitih podaoka i da to može da se konstantno scale-uje, znaš, ono, dodaš kog teksta, lokalizacije ili takve neke stvari. Aha, aha. I onda mi je cijela bela poenta u Figmi, a Figma je ono kao web app koji je napravljen za kao design, možda mali prototyping i takve neke stvari. Znači, nije nikako napravljeno za ovo. I onda sad, set alata koji sam morao da nekako hakujem, da iskoristim, da bi sve to funkcionisalo, ja lično nisam video, na primjer, nigde. Ono, kao u celom Figma community nisam vidio način da se kako se koriste maske, kako se koriste auto layout i takve neke stvari da bi došao pa do toga. Pa kako si skapirao? Pa tako što sam samo krenuo. Tako je, da, samo sam bio što zona, ja hoću ovo da napravim, ja ne znam kako ću ovo da napravim, ja imam neku i viziju da kažem od djene, ali ja nemam pojma. Jer ja, kroz moju prošlost, kako je to nekako uvek bilo, znači ja znam određeni filteri kako funkcionišu, znam kako da koristim distort, wind i takve neke stvari, da kroz to mešavina svih tih stvari i dobrih 13 sati ono mučenja, da ja mogu da napravim travu i da mi ne treba slika. Znači, čekaj, kako je prošao stream? Pa meni strava. Mislim, bilo ljudi koji su gledali? U piku je bilo 12 ljudi.
Dobro. Što je, mislim, nekako ono kao, nisam ja aktivan, ja, ono, generalno... Iz nule, faktički. Iz nule, tako da. Je, znaš, ono kao, znači, šta sam imao prošle godine što sam okačio te kao basic klipove i do tada, apsolutno, nisam ništa radio, znaš, ono kao... I, a kaži mi samo, jesi reklamirao negde... Znači ti si samo ništa, okačio sam na Facebook, ono, kao, bukvalno, ono, okačio sam na Facebook i Instagram, otprilike, i to je to. Tipa ono, dan unapred ili... Dan unapred, da. Ili ne, taj dan. Taj dan. Tako je. Nisam ni... Čak sam bio iz fazona da uopšte ni ne dajem preveliku vrednost tome, već da neko ko... Hoće samo se desi. Znaš, samo da razbijem sebi mrak. Da pustiš samo stream dugme i... Znaš, tako je, znaš, da bude samo to, ko se pojavi, pojavi se, nije bitno jer kao YouTube je cool, sve ti ostaje. Znaš, tako da ništa nije protraćeno. Da, ti si, onda... znači, faktički uživo snimao materijal za svoj kanal, da kažem. Tako je. Sa znači, publikom koja je mogla čak i da komunicira. Samo sam radio isto ono što ja inače radim, ali kao na malo drugačiji šmek. Jer kao imaš tu live komunikaciju i ako se tu neki banter desi, na primjer baš u nekom poslednjem delu se pojavio Nomar Artak i onda baš nekako mnogo da ja, jer kao tu u komentarima on isto mi daje pokušaj ovo i onda ja pokušavam ovo i kao i nekako ono osoba koja ne zna ništa, znaš, nikad nije koristio Figma i šta god i onda mu je interesantno da vidi kako nešto funkcioniš. Da, znaš. Da, ja. I onda kao ono, ne znam, meni je baš bilo fun. Dobro, koliko imaš viewova na tome? Pa ne znam, sad ima stotinak. Stotinak, dobro. Možda ne znam. I to je na kom kanalu? To je na Tipsy Pixel. Na Tipsy Pixel, tako je, YouTube, da. Mislim, to mi je ono sad jedini main u suštini, ono kao, ne sumnjam da ću mešati, ono kao, imajte Vessel of Creation, ali kao šta god, neka Blaine, neka stoji, ono kao, ti klipovi sigurno neće nikom ništa zaškodi, ali da, to je ideja. Ali kaži mi, čekaj, ali je li ti, ako bi sad krenuo da radiš sa tim live streamovima, je li bi to bio kao pravac u kojem bi želeo da se razvijaš, to je da razvijaš taj YouTube i da od toga živiš. Tako je. A mislim, kako bi generisao, mislim... Sigurno, ne, ali kažete, sigurno će i dalje biti sa predavanjem, jer to i dalje ću ja gurati, više Opa. Nego sigurno ove druge stvari. Mm-hmm. Ja bi sigurno voleo da potencijalno taj YouTube slash Patreon slash ono kao koji god ono kao vid neke monetizacije, ono što bi sigurno to voleo da radim jeste da samo ekspandujem svoj network, u smislu da na Icon Finderu da pravim ikonice koje mogu se prodaju, da pravim Skillshare određene klipove koji isto mogu da se ono kao prodaju, da se vrte. Razumeš, da nekako content koji pravim da može konstantno da ide negde drugde i da neka vrsta monetizacije može da postoji od svega toga. Kao što sam rekao, pecanje. Znači, pecanje, bukvalno, uzet ću više štapova, svaki ću da zamanem i šta grize, grize. Znaš, ono, bukvalno brute force-uj ga, ono, kao što se mene tiče. Ali nekako ono kao sigurno što bi najviše guru u tom smislu jeste kao, kao što sam i uvijek radio je da predajem ljudima. Znaš, ja sa par učenika sam više nego okej, u suštini kao totalno imam onda lufta da se fokusiram na sve ove neke druge stvari. Tako da to je sad misija, da vidim šta mogu da uradim u suštini od ovoga i da li bi to pitko. Da. Znaš, ono kao, jer kao, okej, svi ovi učenici jedan i jedan su vrlo zadovoljni sa svojim, ono kao, uspehom, sa ono, svojim tim, ono kao, internim, ono, stvarima. Da, su došli sa program, da. Tako je, znaš, ono kao, i nekako mislim, ako dam ljudima, znaš, ono kao, ili snippet toga, ili neki veći deo toga, mislim da može da to bude interesantno. Znaš, ono kao, kogod da je gledao ove kao basic klipove koje već imam, mislim, samo sam dobio pozitivne stvari, znaš, niko nije rekao je baš ti je sranje ovo što si sve uradio, znaš, ono kao, tako da ono, mislim da je to samo bitno da ne odustanem i da nekako ono kao bukvalno samo nastavim da štancam, jer ono kao baš je tu je teško ako si svozao na hej, kao ću da odmah zarađujem od ovoga. Da, i da, baš to je problem. Teško, to je problem, znaš, ne, baš je... Mislim, moraš da ga zaletiš, da, mislim kao i sve, realno. Kao i sve, da, znaš. Da. Ali, baš ne znam što da očekujem, nadam se najboljem. Si se sigurno. Ne, ko želim sve najbolje sebi. Ali, ma bre, samo hoću da... Ba, mislim da bit će sigurno lakše ako mi je zabavno. Znaš, ako se zabavljam, barem tokom svega toga, mislim da će to samo olakšati. To je definitivno. Da. Olakšati samo cijelu ovu priču, jer taj stream je bio ti, baš ti, fun. Da, ali daći ti polet, brate. Tako je, ono, daj ti sigurno taj vetar, onda si svoza ona kao, ma da bre, furuću još, šta mi teško, znaš, ono kao, čak i ako treba da... Izvini, a koliko treba stream? 3 sata. 3 čuki, da. A ja sam, uvijek će biti long form.
Ako možda će biti i duže varijante. Ono, u nekim trenucima čak razmišljam, znaš, ako radim baš neke ono kao high-end stvari, to će biti 17 sati, znaš, to će biti nerealan broj sati, znaš, morat ću da podelim. To mi sad ideja, znaš, ono kao, volio bi da nekako, da nikad ne znam što će da bude. I da je baš malo, ono, ne, jebi ga, očigledno volim taj RNG, ne znam koji mi je, ono, da uvek, da nikad nisi, da nikad ne možeš da znaš šta će da se desi. I da je nekako to potencijalno, znaš, kao rezultat toga, kad ne znaš ni kako kreće, ni kako će da se završi, i da si nekako tu samo za taj roller coaster, otprilike, da na taj način, znaš, ono, kao i za sledeći stream, bila mi ideja kao da možda nastavi, možda se radi, ali mislim da ne. Mislim da ću kompletno nešto novo da krenem. Pa... Izvini samo, jesi završio bio ti taj rad? Ne, uspeo počeo... sam, skapirao sam mehaniku kako da mogu da uradim tu određenu stvar. Znaš, trebalo mi je 3 sata da bi bukvalno skapirao ono kao kako da tehnički uopšte uradim i postignem to da radim. Da primeniš, da. Tako je, znaš, jer ono kao... Jer Figma je interesantan kako funkcioniš zbog tih interaktivnih komponenta, auto layout, tih nekih ono kao... Sad ono, možda niš specifičnih ono kao stvari, ali ima dozu programiranja u sebi, zašto jeste nekako ono kao web app, zasnovano je na web OS-u, znaš, nisu rasteri, nisu, znaš, jesu vektori, ali način kako se sve radi je nekako cross code, jer ti generalno, ti možda inspektuješ svaki element koji si napravio, ti automatski imaš kod, na primjer, ono kao i CSS i takve neke stvari, pa imaš i druge plugine ako ti treba da eksportuješ taj kod odmah u nešto drugo. Kompletno drugačija aplikacija nije pravljena ni za što od ovoga, za što ja pokušavam da nekako eksperimentišem. Znači, ali ti kroz nju radiš, tako je. Ti streamuješ dok radiš na Figma. Tako je. To će mi sigurno... Ne znam za taj alat, nisam čuo ranije. Kažem ti, Webtool bukvalno radi na brauzeru, znači ono kao, bukvalno možeš se uloguješ na Figmu, napraviš free account, free je, znači on ima taj freemium model, ako hoćeš da imaš više projekata, page-ova, ima nešto ono kao $15 mesečno ili šta god, ali kao, cele poenta je da je easy access, znači ono kao svako može da proba. I to mi je razumeš, taj freemium model... Demokratizacija aplikacija i mogućnosti alata. Znaš, to ono što me dobe nervira, zato što jeste paywall. Znaš, i još je subscription paywall. Znači, ja gledam ovaj moj paket što plaćam, to je $50 mesečno, znaš. I ono kao, a brda meseci ne koristim, ono, petinu aplikacije koju imam, znaš. Ono kao, da je sve otprilike, ali kao, desi se onda momena da mi treba i Dimension, treba mi i Premiere, treba mi i After, treba mi animate i character animator iz nekog razloga. Da, to je sve u paketu, da. I sve je u paketu, znaš, tako da kao, ajde, iz tog razloga, fajn, ali ono, kao sigurno bih preferirao aplikacije kao tipa Affinity, gde ono kao je one time buy, košta $50 i kao, to je to, ti si ga kupio i to je sa tvoje. Da, to ću uvek preferirati. Mesečno, da, ovo je bukvalno $50, znaš, i kao, zašto? Pa ono, u tome sam, u odobe sam paketu ceo svoj život i nekako baš je teško da sad kao odeš da nađeš te alternative i posebno je teško ako si kao naviko na neke stvari i kao ođeš sad da nađeš tu neku stvar u drugim ovim alatima, ali nije isto. Znaš, da, i onda kao... isto, a i opet ti kad pogledaš ranije koliko su koštale te aplikacije, one su i danas skupe. Ako je kupiš pojedinačno, ja ovo sad što... 500, 600, 800, mislim, ja ovo sad što ovako plaćam i ono putem VPN-a jer imam US cene. Ja da kao legitimno kupujem ovdje u Srbiji, ja mislim da i dalje to nešto skupo i da ideš protiv... Da, ne znam koji su cifre. Pa bukvalno mislim da sumljam da je $50, ono kao ono, jer ti i dalje imaš ove kao resellere kod nas i takve neke pizdarije koji ti uzimaju nerealne cene, ono, tako je. Da, ali, da, ne znam, mislim, dobro, ja sam isto na Adobe otkazan za sebe od prilike, dobro, malo se pretvorio. Pa svi smo, znaš, posebno gledam... Ali to je ta demokratizacija u Srbiji u stripirateriji, gde bi ti mogu kod dete da naučiš da radiš u ilustratoru, u Photoshopu, šta si imao kao alternative, što sam od uvek hteo da nekako masterujem i on je GIMP. Da, ja sam sigurno sa GIMP-om, sam radio u nekoj firmi gdje nismo mogli da instaliramo ništa svoje. Tako je, i kao... Ne licencirano i kod iGIMP. iGIMP. I sve je moglo, tako je. Photoshop je. Sve može i dan danas. GIMP bi isto voleo da prođem kroz njega, jer kao, mislim, ja imam baš ono dosta neki prijatelji koji su baš samo to koristili, ali oni rezultati su nerealni. Znaš, ono kao ono, baš onako nerealni, evo te ono, tako da kao, svaka ta aplikacija je ono,
dovoljno je versatilno da ti možeš iz svake te aplikacije da izvučeš taj neki ono kao maksimum. Da li je tvoj maksimum, da li je ono kao, da li je taj neki ono skill ceiling, misliš da si kao pronašao i dalje, mislim da možeš da napraviš nešto drugačije, da, interesantnije. Da, one su moćne su i napravljene su manje više na nekoj vrlo sličnoj logici postavke, a rade neke stvari dosta drugačije od odnosno druge aplikacije. To su aplikacije. Pro Tool. I samim tim, da, što je Pro Tool, ozbiljen alat, bre, daje ti baš dosta mogućnosti. I to bi nekako volio da samo prezentujem kroz sve te klipove i streamove, šta god već da radim, da nekako... Da, možda napraviš, kažeš, evo ga jedan rad u Photoshopu, evo ga taj isti tako rad je u Gimpu. I ovo je workflow, kako sam ga napravio. I, znaš, kao, vidite razlike, pa nisu grandiozne, ako ih ima uopšte, znaš, i onda kao to je ona lepota, znaš, to bi isto želim u Figmi, da tom alatom pokušam da radim onake stvari kao što sam inače crtao. Jer ako bi ti zagledao zapravo način kako radim sve te stvari, tu nema crtanja. To sve konstrukcije. Sve se radi od kruga. Sve se radi od kvadrata. Da, nema tu slobodnom rukom, to je slobodnom rukom. Da ti tako je, znači sve liniju. Ono iz glave napravim shape, dodaš mu gradijente, napraviš mu oblik, napraviš mu senčenje i svake tenkih stvari samo dodaješ i ti jednostavno renderuješ. Znaš, bukvalno ono kao što bi čekao render, bi render radio čekam sam render i onda se mačuješ sa kolegom, znaš, ovo je bukvalno, ne, ja ću, znaš, sam ću da renderujem otprilike. Pusti mene. Tako da to je ono human render, ono varijanta. Lepo, lepo. E pa ništa, mislim, lepo smo se ispričali smo se, koliko je sad. Iskidali smo. Sad će tri. Uveče. Da, show. Dobro, nismo se dotakli one podloge. Ej, pa to dovešću ti drugara, bre, pa neka on, bre, priča u ostalom. Ono. Da, ajde malo samo teaser, to je u pitanju je podloga za Miša. Tako je, podloga za Miša od stakla. Što je druga arhitekta skapirao način kako da ima poseban način obrade da može da jednostavno napravi površinu koja nikad neće izgubiti svoj glide. Jer šta je generalno poenta sa možda ono kao klasičnim podlogama za miševe koji su claw, pa čak i oni koji su fast padovi ili šta god, uvek nakon određenog vremenskog perioda ti gubiš taj glide, taj smoothness. Izliže se. Tako je, znaš, i ono kao, na primjer, on dok je bio ono, u prvoj sceni što se tiče Call of Duty ovde kod nas, pošto on je inače ono prvak Srbije u suštini / Balkanu u CO četvorci, i nekako, znaš, mnogo pare je trošio na te podloge, zašto to se tako brzo izliže, znaš, posebno ono u back in the day kad ono low sense i take neke stvari, a ono kao brzi pokreti ruke ti, ti si za nedelju dana kompletno već ono gotovo je, znaš, treba ti nova. I toga je nekako uvijek ono kao mučili, šta mu palo na pamet, bre, ma daj bre, ono, ću smislim tu neku svoju, ono, kao... Šta je izražen materijal, vrate, da. Ma da, ne, kažete, to baš bi bilo ideja da dođe, jer ima tu, koliko tu ima da se priča, jer kao ono, kad skapiraš samo ono, sve fori fazone kako je došao do toga i nove stvari koje naš ono otkriva i onda kao... kako da se to aplicira i takve neke stvari. Mislim, ja mu samo pomažem tu, ono, kao, generalno isto na streamu ću mu raditi i sajt i takve neke stvari, pošto mi tu, da, isto što se tiče streama, tu mi je jedna od tih ideja da kao radim realne projekte. Znači, imam ono kao te neke drugare, Urkao Team RS, to je ova tertana sa personalizovanim treninzima, gde ja isto idem, i onda ću njima nekako ono kao celokupnu stvar, ono, krenuo sam branding da im radim, pa da dokumentujem kako izgleda celokupna stvar, znaš, jer to na ljudi proces, kao, da. Kako izgleda taj posao, znaš, posebno kad ne znaš, znaš, kako izgleda sve to što se radi, ta komunikacija i te stvari, znaš, ono, sve što jednim ortakom ćemo raditi isto nešto za nekretnine, kako da možeš možda brzo da srčuješ sve postojeće sajtove za egzaktno ono što ti treba, bez da ideš na... Nekoliko da portala i to. Tako da, je, ali ajde, to neću previše da pričam o tome, vidjet ćemo i sami kako će to da izgleda, ali cijela poenta da se sve dokumentuje, znaš, i da nekako to bukvalno bude kao ovako bi bilo preferabilno da poslovi se otprilike rade, ono, kao i da je smooth sailing. Da, realno. Odlična priča, odlična da priča. Tomu ostane to. Hvala puno na druženju. Ne, bilo je carski. Želim se sreći sa streamovima i mislim da je to jako dobar način da se bukvalno ono, prodaju u tajne zanata. Pa je, da. Koji je realno dostupan svima, pa da. Ali teško odvažiti se na korak da odvojiš vreme i potrošiš mentalni napor, da savladaš neki alat,
a gde opet nisi siguran da li je to što ti treba. Jest. Ti kroz ovo tačno vidiš, ovo je alat, ovo je proces, ovo je rezultat. Jest. Mislim, fantastičan, fantastičan. Mislim, koncept je ono, nije revolucionaran. Nije ništa revolucionaran, tako je, uopšte ne želim da veličam sebe, samo nekako za naše prostore, za možda naše ljude, za taj neki ono kao Balkan, mislim da je samo dobar helping hand. Da. Jer kao, to ono ljudi ne zna ni engleski. Što isto jako je interesantno. Znaš, i onda kao nekako tu se mnogo dvoumio, da li je engleski, da li je srpski. A onda ću na kraju neke hibridno rešenje ću napraviti. Ne, neki super, content će biti... Ne, super je fora, to sam primetio na drugim nekim kanalima. Baš smo pričali sa Duletom, XRS, gostovo je u prethodnoj epizodi i u fazonu bilo je to kao, vidio sam njegov video, radi review neke ploče, gledaj, taj kontent je relevantan na svjetskom nivou, jer je to, pa, da, ne znam, da, Asusova ili MSI-va počeli šta god. Jeste. I što bi sad taj napor koji si ti uložio da snimiš, da uradiš analizu, da uradiš, on jako dobro radi, on inženjerski faktički pristupa analizi jedne ploče, nije samo ono, ovaj kutija, ovaj ploča magistralna, nego, da kaže, napojne jedine. Gamer Nexus, J2Sense i ostali da, ti, ono, ludilo, kao ludilo, znači, da, baš ulazi onako u inženjering ploče. Jasno. Što bi ti bacio taj sadržaj na Srbiju, jer Srbija je zaista malo tržište, malo nema tržište, potencijal, da. Cool je raditi za srpsko tržište, zaista, ali ti opet imaš world relevant content i onda on jednostavno ima samo subtitle na engleskom, pa da. I to je pitko za ceo svet. E da, uf, koliko me to mučilo. Jedino što je muka napisati to, to je muka. Znači, ovo što sam ja bio pokušao kao ovo što sam izbacio ove basic klipove, znači, dodati subtitle za ono 2 sata, 3 sata kontenta, znači ja se klanjam tim ljudima što rade te prevode. To je nemoguće, da, to je nemoguće. To je nemoguće i to je toliko loše plaćen posao da je ono kriminalno. Jest. Tako da jedno čekam da imam brda para da platim neko da radi sve te stvari, jer nema šanse, znači nema blage da ću raditi, ali isto želim da radim ono prevode. To, da, to je dobro fora. To je sigurno u nekom trenutku. Ono. Je, pa ništa, hvala ti na druženju. Ovo je, čekaj, provamo ovako, evo ruka. To, brate. Ja sam kratka ruka, ti si duga, možemo stignemo do toga. Do jaja. Brate. Ništa, do sledećeg viđenja. Tako je, imamo da pričamo svašta još. Ajde ti, pozdrav, brate. Pozdravlje. Hvala.